Televizija Marš, emisija Govornica. Moje ime je Mile Perić. Srbija nema puno intelektualaca, nema puno visokih intelektualaca. Ako mislite drugačije, onda verovatno činite istu grešku koju sam ja svojevremeno činio, misleći da je za to biti intelektualac dovoljno da budete načitani i da imate završenu visoku školu. I ima malo intelektualaca što Srbija ima, među njima ima još manje onih koji zaslužuju da se o njima govori kao visokim intelektualcima, kao ljudima koji nisu samo obrazovani, koji nisu samo načitani i pismeni, nego osim toga još imaju prefinjen stil izražavanja, imaju artikulisani govor, misle na dubok i suštinski fin način. Takav visoki intelektualac je današnji sagovornik, profesor, doktor Vladeta Janković, penzioner u ovom trenutku, je bivši, a može se reći još uvek, književni kritičar. On je publicista, spiker, univerzitetski profesor u penziji, televizijski autor, i to značajan televizijski autor, političar, narodni poslanik i srpski diplomata. Profesore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, stvarno ste ovo nanizali, vrlo ste ljubazni. Je li imate nešto da dodate ovom spinu? Nemam šta bih imao dodati, to je onako i više nego što... Znate, ja stvarno književnom kritikom sam se bavio u svoje vreme i pozorišnom kritikom negde 80-ih godina. I onda sam to pozorišnu kritiku ostavio prosto zato što sam imao suviše dobrih prijatelja među glumcima i pozorišnim svetom, a to ne možete da radite jedno i drugo, jer odmah se kvare odnosi, tako da sam to batalio. Književnu kritiku sam pisao, ali ne redovno, i to uglavnom sam pisao o ljudima koje dobro i blisko poznajem, jer moja prava stručna interesovanja su druga. Ja sam bio na polju antičke književnosti, jednom jako iscrpljenom, izoranom, obrađivanom polju, tako da nije bilo tu mnogo prilike za neke, da kažem, nove proboje ili korake, pa sam to radio više ovako da bih prosto širio znanja, ili kao pedagog predavao sam to, a svoje interesovanja sam usmeravao i na našu tekuću književnu produkciju, pa i donekle i na našu književnu istoriju. To je što se tiče te akademske i profesionalne strane. Za nas laike, kada naiđemo na knjigu u kojoj se govori o drugim piscima, ili kada autor piše o piscima, mi odmah zaključimo da je u pitanju književna kritika. Recimo, vaša knjiga Beočug, ako sam dobro zapamtio, sadrži izabrane eseje o našim najboljim piscima. Prva knjiga koju ste objavili o Lazi Kostiću, Iz ugla mene kao laika, koja sa književnošću ima malo ili nimalo veze, izgleda kao knjiga koja se bavi kritikom njegovog pesništva. To je već bila, da kažem, naučna knjiga, ako ne zvuči suviše pretenciozno, jer to su bile kovanice Laze Kostića. Laze Kostić je imao tu sposobnost kovanja novih reči, gde uvek nije bilo to najsrećniji obrt i najsrećniji ishod. Nekad su to bile smešne kovanice, a nekad su bile divne. Recimo, znate, to je njegova reč beznjenica, to je stanje bezvoljene, bezdrage, ili, ne znam, susanak, onaj trenutak kad se pada u san, izjave se, prelazio sam. To su reči koje je on izmislio. I to je bio predmet mog magisterskog rada. Ja sam te kovanice prikupio, pokušao da ih objasnim, napravio jedan mali rečnik kovanica i to je posle objavila Akademija nauka. To je bio moj prvi, da kažem, korak u nauci o književnosti. Ja sam pokušao da saberem broj knjiga koje ste napisali. Vi ste član Udruženja književnika Srbije, ali tako? Ja sam književni profesionalac, ali pisac nisam. Stigao sam do broja 11, uključujući dve poslednje knjige koje ste u koautorstvu objavili, odnosno priredili. Od tih 11 knjiga, 7 knjiga su uže stručne, odnosno knjige koje se bave književnošću kao naukom. A osim njih imate knjigu koja je popularna, ili dve knjige koje su popularne. Jedna je rečnik starine. To je imenik klasične. Imenik klasične starine, izvinjavam se, i knjigu, odnosno naslov po kome će vas pamtiti verovatno generacije u sledećih nekoliko stotina godina. To je mitovi i legende, nastala po imenu televizijske serije koje ste svojevremeno bili autor. To je bila, tu sam seriju radio još krajem 70-ih, 80-ih godina i to je divno čudo dobro primljeno. To sam napravio, mislim, 7 tih serija, recimo počevši od antičkih grčkih mitova, pa onda Stari zavet, Novi zavet, srednjovekovni mitovi. Tako da je toga bilo, na kraju sam napravio jedan i
do toga možda najviše držim, to je već kraj 80-ih, napravio sam o Svetom Savi. To je bilo 8 polučasovnih emisija o tome kako nastaje legenda, kako nastaje mit od jednog živog čovjeka. I to je, mislim, vrlo lepo bilo urađeno. Jedan deo smo čak snimali na Svetoj Gori, samoj, baš u Hilandaru, što inače nije bilo dozvoljeno. To je bio čitav jedan komitski poduhvat da prošvrcujemo kamere i tako. Ali da se vratim knjizi, ta knjiga je posle, ja sam ta scenarija pretočio u knjigu i to je izdala Srpska književna zadruga još 1995. I prodala je 5 izdanja za narednih 10 godina, onda kako zadruga prosto je u vrlo teškoj finansijskoj situaciji, oni to više nisu mogli da izdaju. I tu pre pola godine jave mi se iz Lagune, to je sad izdavačka kuća u punom zamahu na Vrhuncu, i kaže da biste nam dali da objavimo novo izdanje. I ja pitam ove u zadruzi, jer možete vi da štampate, oni kažu ne možemo, možete uzeti i raditi što hoćete, i ja dam Laguni i Laguna objavi. To je bilo već 6. izdanje i na moje iskreno zaprepašćenje, knjiga počne sjajno se prodaje. Za manje od 2 mjeseca otišla su već 2 izdanja, pazite, to su 6. i 7. izdanje. To se pokazuje koliko je to potrebno ljudima. Znate, jer tu o čemu se radi, u toj knjizi su sadržani mitovi, legende iz oblasti triju monoteističkih religija. Znači, judaizam, hrišćanstvo i islam. I tu je prosto sasvim ukratko su prepričane najvažnije epizode iz Starog Zaveta, Evanđelja i naravno učenje Muhamedovo i njegove biografije i tako dalje. To je, odjednom izgleda da ljudi počinju da shvataju koliko malo znaju. Znate, jer ja sam uvijek mislio, pa ste dođe neko recimo u manastir uđete pa gledate one freske. Da li ko i koliko razume šta zapravo vidi? Ko su ti ljudi na tajnoj večeri? Ko je ovaj čovjek koji ljubi Hrista? Ko je ovaj čovjek koji ga brani, hoće da mu da odseče uvo ovom koji ga napada? Tako, znate, te stvari ljudi prosto gledaju, dive se lepoti, ali ne razumeju šta vide. I zato je ta knjiga, ja mislim, bila dobro primljena jer je korisna. Ljudi odjednom shvate šta je. Svako će da kaže, ne znam, Samson, pomenuće Samsona, pomenuće Davida i Golijata. A da ga pitate stvarno ko su David i Golijat i šta je to bilo među njima, teško bi znao. I na taj način, kažem, to ima svoju publiku i ja ne mogu reći koliko sam zadovoljan. To je, kako bih rekao, prosvetiteljska funkcija. Nešto do čega sam uvijek mnogo držao i ako sam nešto uradio u svojoj karijeri, to je da sam prosto pomagao ljudima da neke komplikovane stvari čuju na jednostavan način i da im se to približi. Znate, kako neko može recimo da pročita Božanstvenu komediju, pa to je u školskim programima, a da ne zna Novi Zavet, da ne zna šta su raj i pakao u hrišćanskom učenju. Kako neko može čitati Dostojevskog? Uzmite recimo velikog inkvizitora. Ako ne znate Bibliju, ko razume velikog inkvizitora? Zato sam ja to radio i očevidno je zatim postojala potreba. 2015. godine ste radili u ovom trenutku poslednju svoju, bili ste autor poslednje serije za televiziju Srbije, to je Žive alatke, ako sam dobro zapamtio je naziv, je li tako? I sad ono što je zanimljivo u vezi te serije jeste da ona dolazi u 40. godini od kako ste prvi put radili za RTS. Znači, vi ste 1975. godine na poziv Dragana Babića došli u Dvogled, je li tako? I u Dvogledu radili svoje prve. To je izazvalo veoma lepe reakcije i publike, a izgleda da se i vama svidalo. Jeste, kako uživo sam. Da biste 40 godina kasnije, mada mislim da je 2014. snimana Žive alatke. Tako, ja emitovano je 15. u svakom slučaju tu. Znači, pazite, vi ste tokom 40 godina bili autor, koliko je, 7 ciklusa je bilo mitova i legendi, ali tako? I bilo je 4 ciklusa sa Draganom Babićem Dvogleda. Dvogleda, onda je preko toga je bilo još, imali ste medaljone o antičkim... Jeste, u Metli bez drške. U Metli bez drške, tu ste se pojavljivali kao neka vrsta gosta u celoj prvoj, u celom prvom serijalu, ali tako? Onda ste uradili posebnu seriju početkom 90-ih o demokratiji, je li tako? Demokratija za početnike. I to je bilo posljednje što sam uradio. To je bilo tačno kad je Milošević zacarijo i kad je krenuo ovako, je li, kad je, znate, s jedne strane ste imali nas
uslovno govoreći opoziciju u ono doba, jeli, koji smo se borili za višepartijski sistem, za slobodne izbore. I, mislim, trebalo je ljudima objasniti šta je to demokratija, ili šta to znači. I kako je ona potekla, kako je nastala, ili šta, šta ona podrazumeva, koja su to prava i naročito koje su to dužnosti koje čovjek ima u demokratiji. Ja sam to napravio, tu seriju od 4 valjda polučasovne emisije, i to je bilo posljednje što sam uradio, prosto zato što onda Savez komunista nije imao mnogo razumevanja za ideju demokratije, ni tad, ni ranije. Čini mi se da je ranije bilo ipak više razumevanja nego što je bilo u ovim godinama o kojima sad pričamo, a pitanje je sada šta se dešava. Na šta hoću da skrenem pažnju, a vas da podsjetim, a gledalcima da skrenem pažnju. Vi ste neko ko se izjašnjava kao religiozno opredeljeni pravoslavac. Ono što je neobično jeste da vaša serija od 13 epizoda o islamu je našla na izuzetno lep odaziv kod publike, kod muslimanske publike, i to toliki da je bivši muftija beogradski Hamdija Jusuf Spahić, je li tako, koristio vašu seriju, pazite, seriju koju pravi... Znači, pravoslavac, jesu. Da. U medresama. Pravoslavac, da. Koriste. Zašto ovo naglašavam? Da li je ta vrsta verske tolerantnosti ili možda akademske tolerantnosti, pošto u tom trenutku vi ste doktor nauke, ali tako, vi ste 1975. godine, ako dobro pamtim, doktorirali. Yes. Znači, da li je kod vas u pitanju lična tolerantnost koja dolazi iz vaših porodičnih korena, ili je u pitanju vaša verska tolerantnost, što mi je malo neobično, iskreno rečeno, znajući kakvi su možda prosečni ili kakvi su bar oni koji javno zastupaju stvar pravoslavlja u našoj javnosti? Ili je u pitanju ovo što sam malo pre rekao, da je u pitanju prosto da ste vi akademski dozvolili mogućnost da na najlepši mogući način ili na najobjektivniji mogući način se izrazite o islamu, o njegovom osnivaču i o svem onom što se dešavalo sa islamom u posljednjih nekoliko vekova? Znate, tu smo na osjetljivom terenu verskih opredeljenja, konfesionalne pripadnosti. Siguran sam da vi nećete reći ni jednu netaktičnu stvar, jer ako išta vaša osobina, to je taktičnost i obzir o vašoj javnoj reči. Znate, ja jesam prosto po porodičnoj tradiciji i po ličnim uverenjima pripadam pravoslavnoj crkvi, u kojoj sam kršten i čije obrede poštujem, i naročito sam vezan za Hilandar. To je, recimo, posljednjih 40, možda i 50 godina mog života jedna konstanta. Stalno odlazim tamo, mnogo radim na pomoći Hilandaru, pogotovo posle požara. Samo da dodam, vi ste u ovom trenutku član vladine, odnosno državne komisije za Hilandar. Izvinite, nastavite. Važno, recimo, sad sam napisao jednu knjigu i nadam se da će biti objavljena ove godine, o Hilandaru, koje se zove Uvođenje u Hilandar. To je neka vrsta Bedekera, ali pisana na ovako jedan pristupačni način iz malo ličnog ugla, sobstvenim uspomenama, doživljajima i tako. I to bi trebalo da objavi Hilandarska zadužbina. I to je knjiga do koje mi je zaista stalo. Neka vrsta, možda ako hoćete da kažem, slobodno da kažem, testamenta. Ali sam, da se vratim ovom vašem pitanju, znate, pravoslavlje, kako ga ja razumem i osjećam, i po onome što znam od pravoslavnih monaha, recimo, kakav je hilandarski iguman Etodije, mlađi čovjek, pravoslavlje nije bigotno, ono nije zelotsko. Znate, ima, naravno, pravoslavnih fundamentalista, kao što imate i pravoslavnih i islamske fundamentaliste, pa i katoličke tvrde linije i tako dalje. Ali u veru nema prinude. Ili verujete ili ne verujete, to je vaš problem. I ja sam na taj način pristupio i pisanju tih knjiga. Jeli, ljudi veruju u ovo. Ljudi islamskog opredeljenja veruju u ovo. Ljudi rimokatoličkog uverenja jesu hrišćani, ali imaju druge... ne samo druga shvatanja vere, nego slobodno mogu reći i druga shvatanja života i sveta. Ali tu negde ima konfesionalne razlike, takođe postoje između rimokatolika i pravoslavnih. Ali mi se uvek činilo da tu prete velike opasnosti. Mislim, tu nisam ništa novo izmislio. Pazite, vi imate kroz istoriju niz verskih ratova. Znate, to more krvi se prolilo zbog religioznih razlika. A ja verujem da je to posljedica nedovoljnog znanja. Jer nedovoljno znanje je preduslov, jer ono proizvodi nerazumevanje, proizvodi konflikte.
I tako je bilo, recimo, šta znam, uvek sam to pokušavao da pokažem koliko su te razlike zapravo beznačajne pod uslovom da čovjek veruje u ono što veruje, ali ne dira drugoga. Ne uslovljava ga, ne pritiska ga, ne uskraćuje mu ništa. Znate, pogledajte vi te opasnosti koje prete od tih religioznih sukoba i nerazumevanja. Ja ne govorim više ni o krstaškim ratovima, ni o takvim stvarima, ni o, ne znam, hugenotima i katolicima, protestantima i katolicima u Francuskoj, 30-godišnji rat, 100-godišnji ratovi. Toga je svega bilo, ali i u novije vreme. Pogledajte, recimo, gde god se nalaze dve različite veroispovesti, dva naroda koji imaju različite veroispovesti, jedan pored drugog žive. Tu je uvek kao bure baruta. Gledajte, recimo, Grci i Turci. Gledajte, recimo, Srbi i Hrvati. Gledajte Poljake i Ruse. Gledajte Irce, katolike i Irce, protestante, anglikance. Gledajte Indiju i Pakistan, jer imate budiste i hinduiste i čime to objašnjavate? Danci. Pa prosto, eto, to je, kažem, to generiše negativnu energiju, a posljedica je zapravo neznanja i onda neznanje koje ziloti i fundamentalisti eksploatišu proizvodeći mržnju, onda to eksplodira tu i tamo. I zato sam, sad to je pretenciozno reći čemu sam se ja nadao da ću pomoći da sprečim to, pa kad sam ja tu seriju pravio već je krenulo da ključa. 1987. godine ste snimili, ili to je 1988. Znate, to je krenulo da ključa već i u Bosni, već među Srba i Hrvata, tu se spremalo ovo što se desilo 90. godina. Ja sam možda naivno verovao, ako ljudi malo više znaju o tome, malo će se manje mrzeti i možda će se malo bolje razumevati. Ne mislite da je možda krivica za međukonfesionalne nesporazume ne toliko do neznanja ljudi, vi ste upravo to rekli, već možda do toga što organizovane religije, sve tri velike, njihovi sveštenici naročito insistiraju na međusobnim razlikama umjesto na onome što je zajedničko. Osobina serijala koji ste napravili u Mitovima i legendama koji se ticao ove tri konfesije i osobina vaše knjige Mitovi i legende jeste da vi u tim knjigama i u serijalu ističete šta je zajedničko. Mislite li možda da nas u crkvama, da nas u katedralama i da nas u muslimanskim hramovima previše podučavaju ili previše insistiraju na tome šta nas razlikuje umjesto toga šta je slično? E, daću vam šlagvort, vaša rečenica koja mi se veoma dojmila, što bi rekla braća, glasi: onaj ko ne voli drugog čoveka nije sposoban da voli ni Boga. Da, to naravno nije moja misao, ali znate, to da organizovana crkva, one se bore za ulica i bore se među ostalom. Ali oči pred stvarnošću. Ali i tu ima ljudi koji ide dalje i koji se bore. Ja neću da kažem da je budućnost srećna u ekumenizmu. Čak naprotiv, mislim da nije. Ali da veća mera tolerancije može da se ostvari, to u to verujem. I pogledajte, recimo, vi ste imali, još to je 60. godina, imali ste Pavla VI, imali ste Vaseljanskog patrijarha Atinago. I tad je papa otišao Konstantinopol, Istanbul, i tad su se zagrlili njih dvojica. I ta, skinuli su uzajemne anateme koje postoje još od 11. veka, kad je došlo do šizme. I taj zagrljaj pape i Vaseljanskog patrijarha imao strašne posledice. Sada u katoličkoj crkvi to su se pobunili čitavi redovi, Franci, Benediktinci, Jezuiti. Ovdje ste u pravoslavlju imali tvrdu pravoslavnu liniju, jer kako da se mi sa katolicima grlimo, to je nezamislivo. Znate, to je u malom primjer koliko je ta duboka, duboko ukorenjena ta netrpeljivost. I dan danas imate na Svetoj Gori ima jedan manastir koji se zove Sfignen, koji je od tada, 63. godine, od tog zagrljaja između pape i patrijarha, od tada više ne pominju patrijarhovo ime na liturgijama, i od tada, recimo, na manastiru, na pročelju prema moru, stoji ogromna crna jedna ovako parola ispisana, koja glasi ortodoksija i hametos, pravoslavlje ili smrt. Jer imaju crnu zastavu koja se vije na pola koplja na manastiru. Toliko je to duboko, pa ste prošli više od pola veka. Hvala vam za ovaj deo razgovora. Idemo na kraću pauzu.
Autoservis Urošević. Popravljamo turbokompresore. Održavamo i popravljamo autoklime. Ugrađujemo autoplin. Sve automehaničarske usluge i delove za putnička i laka teretna vozila. Autocentar Urošević. Donja Grabovica 157. Kod stare škole. 014-215-405 i 064-170-2372. Mesara Biftek. Širok izbor domaćeg mesa i mesnih prerađevina. Teletina, junetina, vinjetina, konsko meso, uslužno pečenje roštilja. Biftek. Karđorđeva 110, 220-991 i Stara zelena pijaca 220-992. Mesara Biftek. U prepoznatljivoj knjižari Una Mega Shop naći ćete najveći izbor školskog pribora po najpovoljnijim cenama na 6 mesečnih rata. Una Mega Shop. Pile Market. Veliki izbor kvalitetne, sveže i pečene piletine lokalnog porekla. Ugao Pantićeve i Vlade Danilovića. Od skoro u ponudi pileći specijaliteti Karđorđeva, Bečka, Kroket, Štapići su vam dostupni svakodnevno od 6 do 21 čas, a nedeljom od 6 do 15 časova. Kontinuirano sveža i pečena piletina vrhunskog kvaliteta, dobra usluga i povoljne cene su ono što uvek možete očekivati u Pile Marketovim prodavnicama. Pile Market. Televizija Marš, emisija Govornica. Moje ime je Mile Perić. Srbija nema puno intelektualaca, nema puno visokih intelektualaca. Ako mislite drugačije, onda verovatno činite istu grešku koju sam ja svojevremeno činio, misleći da je za to biti intelektualac dovoljno da budete načitani i da imate završenu visoku školu. I ima malo intelektualaca što Srbija ima, među njima ima još manje onih koji zaslužuju da se o njima govori kao visokim intelektualcima, kao ljudima koji nisu samo obrazovani, koji nisu samo načitani i pismeni, nego osim toga još imaju prefinjen stil izražavanja, imaju artikulisani govor, misle na dubok i suštinski fin način. Takav visoki intelektualac je današnji sagovornik, profesor, doktor Vladeta Janković, penzioner u ovom trenutku, je bivši, a može se reći još uvek, književni kritičar. On je publicista, speaker, univerzitetski profesor u penziji, televizijski autor, i to značajan televizijski autor, političar, narodni poslanik i srpski diplomat. Profesore, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, stvarno ste ovdje. Nastavljam razgovor sa profesorom, doktorom Vladetom Jankovićem. Profesore, malo pre ste rekli da knjiga Uvođenje u Hilandar čeka na objavljivanje. Ja sam razumeo iz onoga što je objavljeno u štampi da vi imate drugu knjigu spremnu za objavljivanje, da su u pitanju antičke izreke. Jeste, to se zove, zove se antičke izreke, poreklo, smisao, upotreba. I to je opet posljedica te moje obsesije da treba ispravljati greške i potpunjavati znanje. Znate, ljudi strašno vole da citiraju tako nešto na latinskom, pa ili da kažu, ne znam, Pandorina kutija, da kažu Damoklov mač. Pa i sad stavite ruku na srce, koliko ljudi će, koji će upotrebiti izraz Pandorina kutija. Otvorili ste Pandorinu kutiju, znate ko je Pandora? I šta je bilo u toj kutiji i kako je došla do Pandore? Ili šta ja znam, da li će Damoklov mač, ko je Damokle? Zna li iko ko je Damokle? Mislim, zna, specijalisti znaju, ali običan svet ne zna. I sad sam ja tako u te izreke i izraze poređao i naravno
pokušao da objasnim odakle potiču. I onda ispričao anegdote, delove iz antičkih tekstova, citirao gde se to pominje. I to je onda ilustrovano vrlo lepim slikama velikih majstora, antičkim bistama, skulpturama i tako. Ja mislim da će to biti vrlo dobro primljena knjiga. Nekako imam takvo osjećanje. Čini mi se da je potrebna. Znate, verujte mi, ja sam znao ljude, da ne kažem učene, ali fakultetski obrazovane, koji crkli da nešto kažu na latinskom. A kad kažu lupe i pogrešan akcenat ili ne... Ko danas pamtim jednoga, znači ima jedan izraz Roma locuta causa finita. Rim je rekao svoje i... Slučaj je završen. Slučaj je završen. A jedan javni radnik je govorio Roma locuta i bio je vrlo zadovoljan sobom što to kaže, pogrešan akcenat naravno, ja sam bio ubeđen da on zna za Anu Bekutu pa onda kaže Roma locuta. Ali to je drastičan primjer. Ima mnogo takvih slučajeva gde ljudi, kažem, jedan moj pokojni prijatelj koji je stvarno bio klasični filolog svetskog ranga, on je uvijek govorio, kaže, tu, kaže, ljudima na ramenu čuči sićušni zloduh i šapuće im ovo, sad kaži nešto na latinskom, sad kaži nešto na latinskom i onda naprave budalu od sebe. Napravili ste dobar povod. Vi ste neko ko je u životu učio ili govori 6 jezika, mada na... Vi zvanično kažete da govorite engleski, francuski i ruski, je li tako? I kažete da se služite grčkim. Međutim, u vašim biografskim podacima stoji da ste vi 5 godina učili starogrčki, je li tako? Da. Onda vi ste stigli do srednjoškolske mature tako što ste morali da savladate latinski, mogli ste da čitate na latinskom, ako sam dobro zapamtio, i plus ste imali latinski na fakultetu, je li tako? Je li onda ja grešim kada kažem da vi u stvari govorite u većoj ili manjoj meri 6 jezika? Latinski ne govori niko danas, osim naravno visokog katoličkog klera njihovo. Ja sam čak kad sam otišao za ambasadora u Vatikan, onda tamo ima, kad predajete akreditive, vi treba taj govor koji biste održali, treba da ga u pismenoj formi uručite papi. I to se obično radi ili na engleskom ili na francuskom, koji je jezik diplomatske komunikacije. Kažete da ste ga pročitali na latinskom? Ma nisam ga pročitao, nego sad sam ga ja napisao na svom sakatom latinskom i onda mi je jedan mlad stručnjak koji izvrsno može da govori latinski, profesor Vojin Nedeljković, on mi je to naravno doterao i preveo zapravo. I onda sam ja to predao i na latinskom. I bio sam vrlo ovako zadovoljan sobom i onda kad sam došao kod pape i sad treba da počnemo razgovor, uvede me kod njega u biblioteku i ostanemo u 4 oka, on mi se obrati na latinskom. E sad tu je već malo komplikovanije govoriti na latinskom, ali sam ja imao puškicu spremnu, imao sam jednu rečenicu koja je tako ovako si per santitatem tuam liceat, Anglice loquarum, što znači ako tvoja svetost nema ništa protiv, govorimo engleski. Naravno, papa govori engleski, tako sam se izvukao. Ali, teo sam da kažem da sam ja išao stvarno sjajnu školu. Srednja škola koju sam išao, to je bila klasična gimnazija, ono doba osmogodišnja klasična gimnazija, 4 razreda osnovne škole, pa onda 8 razreda gimnazije, s malom maturom, velikom maturom, tako je to onda bilo. To je bila klasična gimnazija, zaista izvrsna škola. Imali smo, recimo, profesora latinskog, imali smo više časova latinskog nego srpskog. Išlo se i subotom u školu i mi smo imali 7 časova nedeljno latinskog, a 6 časova srpskog. I na kraju, kad smo bili na velikoj maturi, bio nas je doterao, to je bio profesor Vilhar, veliki jedan stručnjak, ili onako baš poliglota. On nas je bio nas nekoliko, ne ceo razred, ali bilo je nas nekoliko ovako, da kažem, boljih đaka, koji smo mogli s njim da vodimo jednu elementarnu konverzaciju na latinskom. Ništa komplikovano, ali ono, zatvori vrata, gde ti je sveska, gde si bio juče, takve stvari smo mogli da razgovaramo. I mogli smo da čitamo s lista, recimo, Cezara. To je lakši pisac. A ne bismo mogli, šta ja znam, Vergilija i tako. Jesu li političari od uvek bili laki pisci? Cezar je pre svega vojskovođe, državnik, ali on imao taj jezgrovit, kratak stil, pa se to dobro razumevalo. I tako smo učili i grčki. A ovo što ja kažem da govorim te jezike, ja stvarno dobro govorim jedino zapravo engleski, ako ću da budem pošten. Na francuskom
porazumevam, dosta teško, jer nikad nisam živeo u Francuskoj. Dosta pristojno sam italijanski savladao sad kad sam bio tamo, do mere da mogu recimo držim predavanja na italijanskom i da... Otkud vam ruski? A ruski to je zato što sam kao dete imao, čuvala me ruskinja. I roditelji su mi bili zauzeti. Vi ste rođeni 1940. Znači pričamo o ratnim godinama. Posleratnim, prvim posleratnim godinama gde me je čuvala, tako sam ja više govorio ruski nego srpski, ali to je bilo. I onda sam posle godinama još išao na časove i dobro sam znao ruski, samo to je sad već zaređalo. Vratilo bi mi se za mesec dana da odem da živim u Rusiju. Ima stvar nepoznata u vezi vaše istorije, u vezi vaše lične istorije. Vi ste bili prevodilac za potrebe Avala filma svojevremeno, početkom 60. godina, je li tako? Angažovali su vas u koprodukcijama da budete veza između naših ljudi koji bi radili na filmu i inostrane filmske ekipe. Imali ste priliku da upoznate mnoge filmske zvezde onog vremena, a neke od njih su bile prilično lepe i izazovne. Pa Bože moj, to je ovako privilegija prevoditeljskog posla. Bilo je stvarno to. Ja sam radio čak ovde na Divčibarama, blizu Valjeva, na jednom filmu koji se zvao Lancelot i Ginevra. To je 62. godina. Ja sam student tad. I to je već stvarno i Bog zaboravio. Na Divčibarama recimo nije bilo tih šuma. To su bile... goleti, visoravni, tamo su snimali te scene bitaka, sećam se. Pa sam onda radio na dugim brodovima, to je bilo s onim vikinzima, tu je bio Richard Widmark, bio je Sidney Poitier, Rosanna Schiaffino i tako. Genghis Khan? Genghis Khan sam također radio, tu sa Omarom Šerifom i tako. Meni je tu bitnija Françoise Dorleac. Françoise Dorleac je bila tačno, ona je tu imala jednu... Prelepa sestra, Catherine Deneuve. Catherine Deneuve. I ona je poginula vrlo brzo posle toga, jeste. Tako da, da, jeste. I to su bile divan način se zarade, da zaradi džeparac kad sam, student sam bio. I to je bilo ovako, odete, em putujete, em ste dobro plaćeni, em se družite sa zanimljivim svetom. Da, to je baš bilo lepo. Tu me, vidite šta znači dobro znati neki jezik. Neće proći dugo vremena, eto vas kao stranog plaćenika prvi put u svom životu, prebacivaće vam to i kasnije. Naravno jedna politička grupacija, hoću samo da kažem, na šaljiv način podsjećam da ste u Velikoj Britaniji, da ste u Londonu... Bio sam u BBC-u. Da ste u BBC-u bili prevodilac i speaker, je li tako? Radili ste kao speaker na najuglednijoj u to vreme radiostanici u svetu, je li tako? Pa jesu, i dan danas ja mislim da je BBC bez ovako konkurencije. Ali u to doba oni su imali čitav jedan ogranak BBC-a, se zvao World Service, to je za... svetska služba i tu su emitovali su, ja mislim, na 50-60 jezika. Ali su najjače službe prirodno u to dobu još uvijek hladnog rata bile ruska, vrlo velika. Tu su radili neki sjajni ljudi ko Anatol Golber, sećam se Aleksandar Liven. Kad je Solženjicin odlazio iz Rusije, kad su ga pustili da iziđe, on je prvo otišao da vidi tog jednog komentatora iz ruske sekcije BBC-a i došao u BBC, ja sam ga vidio. Ja sam tad bio u kantini, sam ga video. Bio je mračan jedan, onako, ljut deda. I onda je otišao na televiziju. Malu digresiju pravim, ali mislim da se isplati. Ne sjećam se da sam to ikad pričao. Na televiziju ga je intervjuo i sad nam čuveni engleski intervjuer i svi sad očekuju da će on da napadne komuniste i... staljinizam i logore i to, ma kaki, on se setio slučaja Vlasov, to je bilo gde su... General Vlasov. Da, to su gde su pobili zapadni saveznici ili Ruse. I on tu po zapadu raspali iz svih oruđa. I to je bilo stvarno impresija. Da mene naročito impresioniralo kako taj čovjek, on nije mogao videti televiziju u to doba, to je 60. ili 70. godine, kako se on ponašao pred kamerama. Kako je bio opušten i koliko je iz njega neka energija prosto kuljala kad se onako iskolači u kameru kad pogleda da se smrznete. Baš je impresivno to bilo. Ali da se vratim ovome, ja sam onda, pošto je bila za tadašnju Jugoslaviju, emitovali su na srpskom, srpsko-hrvatskom, tad se to zvalo, bilo je nas iz Srbije, bilo je kolega iz Hrvatske i na slovenačkom.
na makedonskom nisu emitovali. I onda smo, to je bilo potpuno, kako da kažem, legitimno, ništa tu nije bilo, nisam bežao iz zemlje, niti sam nešto krio, to svako je znao da sam tamo. Ja sam došao na mesto Dragana Babića, koji je tamo proveo 6 meseci, pa mu se nije dopalo i vratio se. A ja sam otišao i ostao sam 3 godine i moram da kažem da mi je to vrlo dragoceno bilo, jer sam tad upravo pisao svoju doktorsku disertaciju. I tad sam, a bilo idealno radno vreme, radili ste recimo popodne, od šta ja znam, od 1 do 7 uveče, ili ste radili noću, što je bilo još bolje. Tako da sam ja preko dana mogao da radim u biblioteci Britanskog muzeja i tu sam skupio građu za svoju tezu koju ću odbraniti. Menanderovi likovi. Menanderovi likovi i evropska drama, jeste. I onda sam, dok sam bio tamo, sam primljen na fakultet i onda sam se vratio iz Engleske da bi preuzeo asistentsko mesto na fakultetu. Koje je to godine bilo? To je bilo 70. A 69. sam formalno zaposlen ovde na fakultetu, pa mi onda mesto me čekalo, jeli, da dođem posle godinu dana, jer me je profesor pustio da završim skupljanje građe za tezu. To je bilo najvažnije onda. Jedan podatak koji je veoma važan za bolje razumevanje vaše ličnosti, a to je da ste vi zapravo četvrta generacija visoko obrazovanih ljudi u vašoj porodici. Vaš otac je bio univerzitetski profesor, dekan fakulteta, rektor. Vaša majka je radila u univerzitetskoj biblioteci. Vaš deda je bio pravnik, jel' tako? Vaš pradeda je bio lekar i farmaceut. Negde oko desetina vaše krvi trebala bi biti krv vašeg pradede, Cincarina, je tako, yes, Aleksijadesa. Yes, kakav je to osjećaj, za razliku od nas, običnog sveta, kada rastete u jednoj građanskoj porodici i kada s generacije na generaciju se učite najboljim manirima, kada imate priliku da čitate najbolje pisce ili kad vas od malih nogu obučavaju da poštujete najbolje običaje? Pa ne znam, znate što, to, ja, da kažem, jako zazirem od te ideje neke predodređenosti i ne znam, nekog privilegovanog položaja, iskreno to govorim. Znate, moj otac mog dede je bio gostioničar. On je bio hotelijer, bankrotirani gostioničar, jer kažu da je voleo sa svojim mušterijama da popije. I če te o svom drugom dede, jel tako? Jankoviću, Stojanu Jankoviću, koji je moj pradede. On je bio gostioničar i u stvari je očevidno imao sklonosti prema piću i veselju i propio se i kaže kad bi pao u sevdah da je pucao u plafon, pošto plafon, pa onda pucao u plafon i to ne traje dugo i završio je tako što je bankrotirao. I onda je na kraju bio u Amamu, onaj što izdaje nanule i peškire u Vranju. Eto, to vam je aristokratija. E, sada sam mu je bio dovoljno sposoban da svoje deco oškoluje i moj deda završio pravni fakultet, kao što će i moj otac, njegov sin, kasnije završiti. I mislim, ako je nešto tu vredno pomena, zaista to nije redak slučaj kod Srba da imate 4-5 generacija, sad već imate mog sina koji je takođe univerzitetski obrazovan, da imate, mi smo skloni dekadenciji, skloni smo opadanju, jeli, i vrlo često se dešava da iz takvih kuća posle neko ode u, recimo, prosto propije se, recimo, ili postane neki mankirani umetnik i tako, neće da završi školu. I to mislim da je izuzetno, ali sam sigurno privilegovan prosto sredinom u kojoj sam rastao i školom, škola u kojoj sam išao, to mnogo znači. Tako da, ali ne bih to mistifikovao, to poreklo, sasvim sigurno kod nas te aristokratije intelektualne nema, ali to, ako mogu da dodam, mi smo uvek bili ta linija porodična koja ide pravo do mene i sad već na moje sina i ako Bog da unuka. Znate, to je, mi smo bili ono što se zove intelektualni proleteri. Uvek smo zarađivali samo ono od čega živimo. Živjeli smo od plate, nikad nismo imali nikakvo imanje, nikakvu sinekuru s te strane, jeli, da imate nešto čime, što možete da ostavite u nasleđe. Niti je meni moj otac ostavio nešto, niti ću ja ostaviti svom sinu. To knjiga što hoće i što mu, ako mu treba, to će zadržati. Prosto nemamo materijalnih nikakvih ekvivalenata tom obrazovanju. Znači, to ide tako, jer to ja zovem intelektualnim proleterima.
Okruženi ste pravnicima. Supruga vam je pravnik, deda vam je pravnik, otac vam je pravnik, brat vam je pravnik, ćerka vam je pravnik. Ima li možda šansi, pošto vi, vaš sin, ste jedini koji ste odstupili od nečega što je porodična tradicija. Ovaj sin vam je slikar i arhitekta, je li tako? Magistar nauka, kao magistar nauka i vaša ćerka. Ima li šansi da je negde u vama ili u vašem sinu zaživi onaj deda koji je pitao pošto plafon? Pa moguće, znate, ja kad sam bio mlađi nisam zazirao od kafane i dan danas mi srce zakuca kad vidim neko lepo društvo kako se fino provodi. Sigurno, samo znate, to je prosto pitanje mere i pitanje samokontrole. Ne, moj sin je krajnje jedan racionalan čovek u zrelim godinama već. On je završio slikarstvo u jako dobroj školi u Londonu, ali je onda prosto video da od toga ne može da se živi. I onda je završio arhitekturu i to u dobrim školama, u Stokholmu i u Lozani i danas je arhitekta, ali od tih arhitekata koji ja gledam, ja sam uvijek zamišljao da arhitekti sede nešto lepo u nekim ateljejima, s prijatnim osvetljenjem, crtaju, smišljaju, čitaju knjige. Moj sin, međutim, siroma stalno onim čizmama gumenim po nekim gradilištima se lomata. Tako je to valjda danas. Njegova firma je gradila i Gorenje u Valjevu. Pogledamo porodična imena vaših Jankovića. Otac Dragoslav, majka Bosiljka, vi ste Vladeta, supruga vam je Slavka, sin vam je Uroš, kćerka vam je Mara, unuka vam je Vera. Čovjek bi očekivao da ćete deci ili unucima možda davati imena kao što je Daniela, recimo, ili kao što je Robert, Anastazija i tako dalje. Kako to da se kod nekoga koji je bez sumnje urbanog porekla, urbanog obrazovanja, koje je najvišeg moguće obrazovanja i dalje zadržava ta velika i snažna veza prema tradiciji, prema narodnoj tradiciji i prema imenima. Nije li vašoj bivšoj stranci prebacivano upravo to da ste recimo salonske demokrate, da pripadate Beogradskom, da pripadate krugu dvojke i tako dalje, da ste veoma udaljeni od naroda i od narodne tradicije. A vi upravo svedočite, čak i kroz ovo što je potpuno simbolično, da je stvar potpuno obrnuta. Pa znači šta, tu je malo sa tim stranim imenima stvar pretencioznosti. Ne znam, neko ime uđe u modu, evo sad vidim sve devojčice kod moje zabavištu, kod moje unuke su, ne znam, ima tri Petre, recimo. Ali hoću da vam kažem, s tim imenima, to je kod nas nekako prirodna vezanost za ono što ste. Ali to je... I ja sam, nikad nisam prestao da verujem u tom. Zašto bih se stideo toga šta sam naprotiv, hoću da negujem to poreklo i ono što ostaje iza nas. Ali znate, sa imenima je to jako klizao. Vrlo mnogo imena koje ljudi upotrebljavaju danas nisu zapravo srpska imena. Recimo, znate, pazite, ja sam se prevario. Čak i Petar. Nekad sam dao sinu ime Uroš. Svi misle, to je, naši kraljevi su se zvali svi Uroš, jeli, svi Nemanjici su bili Uroši. I ja to, rodio mi se sin tad pokojni profesor Budimir, koji je bio klasični filolog, etimolog, i ja sam, on je bio predsednik. Milan Budimir? Da, Milan Budimir. Bio je član vaše komisije za doktorat? Predsedao je komisijom i on je bio akademik i stvarno onako fantastičan znalac klasičnih jezika. I onda ja dođem kod njega i vrlo srećan, čestita mi on sina, kako ćeš ga zvati? Ja rekao, zvaću ga Uroš. A on kaže, pa znaš da je to latinsko ime? Pojma da imam kako, profesore. I on mi je objasnio da je to prvobitno od aureos, što znači zlatan. Pa onda u srednje latinskom orosius i onda posle toga je to kod nas pretvoreno u Uroš. Evo, pa ko to zna? I ko zna recimo da je Irena Mirjana? Ili da je Teofil Bogoljub? Da je Dositeje Bogoslav? Ili sad ta imena... oni su iz grčkog prevedeni na srpsko i samo od meni je zvuče. Da li je vaš prvi kontakt sa politikom ili sa suprotstavljanjem zvaničnoj politici bio 1968. godine, obzirom da oni koji vas pamte iz tog vremena kažu da ste bili 68-aš? Pa nisam bio u pravom smislu 68-aš. Ja i dan danas imam onu propusnicu za univerzitet da se uđe na filozofski fakultet. To je tad bio crveni univerzitet Karl Marx. Ja sam tad već bio postdiplomac, tako da nisam bio u tom glavnom toku zbivanja.
Tu su bili moji vrlo bliski prijatelji, ko recimo Aca Ilić, pokojni, upravo tu skoro, pa Đorđe Vuković, pa vaš bivši gost Ljubiša Ristić, tako. Oni su bili to pravo jezgro. Ja sam tu se kretao na periferiji, ali me je zapahnuo taj dah i taj metalac poneo i taj veliki, to veliko osjećanje otpora prema nasilju kojem su tad pribegavali nosioci režima. I ostalo mi sam Tito, jeli, koji je nama odjednom, smo videli da tu nešto ozbiljno ne valja sa tom vrstom diktature i tom vrstom nekog prividnog blagostanja. Da vam se čini da imate neku slobodu koju u stvari nemate. I što je vrlo slično današnjoj situaciji, ali da to ostavimo po strani. I onda od tad ja kod mene to sazrelo uverenje i naravno s prijateljima s kojima sam bio okružen, kakav je bio recimo Srđa Popović. Onda sam ušao već 70. godina u tu takozvanu peticionašku inteligenciju, kako se to onda zvalo. I naročito smo insistirali na ukidanju člana 133 krivičnog zakonika, to je bila sloboda govora. Takozvani verbalni delikt. Verbalni, tu ste mogli da odete u zatvor i ljudi su odlazili na robiju zbog nečega što su rekli. I to je ovaj, bio sam potpisivo te peticije 70. godina, baš sam ovde u Valjevo dolazio, sećam se kad je Srđi se sudio u Valjevu, ovde u sudu. I ja sam dolazio s nekim Šveđanima kojima sam prevodio tog suđenja, to su došli da prate. Znači, to nisu bila naivna vremena, ti to bio živ, Udba je tu. Recimo, ja pamtim ko danas tu u ovom sudu u Valjevu, mi stojimo u hodniku i onda ide čovjek i slika nas jednog po jednog. Očevidno čovjek iz Udbe, jel'i? Takav pritisak se vršio. Srđa je bio na sudu, bio je optužen zato što je bio branilac čoveku koji je na kongresu na Divčibarama izjavio, ja sam zaboravio ime čoveka. Ignjatović se zvao, Ignjatović. Dragoljub Ignjatović. Znači, zato što se usudio da brani državnog neprijatelja, on je zbog toga optužen. I ono što je govorio na sudu je bio predmet progona. Progona i optužnice. Obratite pažnju, otac i majka su vam levičari. Jesu. Vi ćete sami u jednom trenutku reći da su za vreme rata skrivali ispod uglja... Marksa. Da, Marksa. Ja sam namjerno razdvajam pojam levičarenja od pojma komunizma, staljinizma, socijalizma i tako dalje. Ali, jer vi ne delite, očigledno, obzirom da ste se kasnije opredelili za jednu stranku koja je desničarska i koja je konzervativna, umereno desničarska, ali svakako ipak desničarska. Konzervativna je sigurno. Jer vi ne delite to uverenje da je zapravo na strani levih ideja je ono što je humanije i što je pravednije? Pa ja sam kao mlad čovjek, sasvim mlad čovjek, pre svega nikad neko na politiku nisam obraćao pažnju. Vrlo dugo. Sve negde, u stvari do 68. koja me je negde probudila. I meni je to bilo sve jedno. I u stvari bio sam sasvim na linijama to komunističkoj neke propagande, jel, da socijalna pravda, da treba težiti tome da svi dobiju po potrebama, a ne po zasluzi i tako dalje. To mi je bilo blisko, kao što je svim mladim ljudima blisko, ali 68. sam shvatio da tu nešto vrlo ozbiljno ne valja. Ja recimo pamtim moj otac koji je bio član komunističke partije posle rata. Njega su primili odmah posle rata kao predratnog levičara i onda su oni ga upregli u taj obnovu i izgradnju i mnogo je radio. Ali on je već 70-ih bio duboko razočaran čovjek. I negde izišao onako diskretno, povukao se prosto iz partije i bio je jako ogorčen i razočaran. Sve do smrti. Ja sam to zapamtio. Ja sam u to doba već bio potpuno opredeljen za višepartijski demokratski sistem i činio sve što mogu u granicama svojih mogućnosti. Dragiša Gile Đurić, veliki direktor Avala filma, će vas u jednom intervju Glasu javnosti denuncirati kao nekoga koji je navodno izjavio da je svojevremeno bio član Saveza komunista, ali to nije radio zato što je delio uverenja svojih roditelja, nego je to radio iz potrebe da napreduje u postoji. To zvuči jako ružno. Vi niste imali nikad priliku da odgovorite na to što je pokojni Petar Lazić je radio intervju sa gospodinom Đurićem. Verujte mi da to ne znam. I on je pomenuo, pretraživanjem na internetu možete doći, to je u 30 i nešto nastavak ogroman intervju u kome on radi reminiscenciju na
mnoštvo ljudi, događaja i fenomena iz vremena u kojima je upravljao sa Avala filmom. Vidite, to prvi put čujem, ali to je tačno. I ja sam, kako kažem, Dragiša Đurić, ja ga nisam lično poznavao, ali znam ljude koji su ga znali. Svi o njemu govore da je bio veliki šarmer, vrlo inteligentan i prijatan čovjek i da iako je bio u toj komunističkoj vrhuški, jeli, imao te privilegovane položaje, da je bio, imao otklon prema ortodoksnom komunizmu. A to što on kaže je tačno, nas su u osmom razredu gimnazije nekako, to je kao janičari. To da li si u partiji ili nisi u partiji, meni je bilo potpuno sve jedno. A sve privilegije koje sam od toga imao, bio sam u partiji ukupno valjda 4 godine, kao student. I kad sam služio vojsku. Sve što sam imao dobro od toga, je bilo kada ono u vojsci pada kiša noće, vi ste na maršu i na vežbi i treba se vuče neki top iz nekakvog blata. Onda dođe ovaj zastavnik ili narednik, kaže komunisti napred, članovi partije da vučete top. Tako je to bilo. Ja sam onda izišao. Prosto sam rastavio. 65. ste bili u vojsci. 64. i 5. da. Ali znate, to je period koji, mislim, ja sebe danas duboko krivim zbog toga. Jer to, ne, to pokazuje izvesnu moralnu lenjost. To svedoči o nekom, to je mlad čovjek, njemu je more do kolena. I meni to sve bilo sve jedno u stvari. A danas iz ove perspektive kad mislim, morao sam biti čvršći. Morao sam znati šta je dobro, šta je zlo. Morao sam znati šta je pravda, šta je nepravda. Ali to već... Profesore, da li je istina da osim onih koji bi eventualno pristupali Savezu komunista iz razloga koji su mogli biti lukrativne prirode ili zbog karijere, zar nije istina u stvari još nešto? Da su najbolji studenti i najbolji đaci po pravilu i skoro bez izuzetka pozivani i primani u Savez komunista? Pa sigurno to su oni radi, ja kažem, to je janičarski sistem, oni su nas skupljali, tako smo mi, nas nekoliko iz klasične gimnazije kad smo bili na velikoj maturi, prosto su nas onako obavestili da smo postali članovi partije, više manje tako. Vaš otklon od političkih simpatija vaših roditelja, je li proizvod vašeg drugačijeg sazrevanja, ili je u pitanju da ste iz nekog razloga imali baš inatnu potrebu da budete nešto ili da pripadate nečemu što oni nisu? Apsolutno ne. Apsolutno ne. Znate kako je to bilo? Na mene su ako iku uticali moji prijatelji, ko što je bio recimo Srđa Popović u to doba. Mi smo se posle pod starost razišli. Ali imao sam recimo dragocenog prijatelja Slobodana Dušanića, koji je bio akademik pokasnije i veliki specijalista za klasične nauke, koji je meni rekao tad, on je bio godinu dana stariji, mi je rekao to kad su me u partiju. Dakle. Akademik Dušanić. Jeste. I on mi je rekao, nemoj to da radiš. I ja sam rekao, što? Šta ima veze? Ja inače verujem u socijalnu pravdu. I sad to sebi prebacujem. To pokazuje tu vrstu, kaže vam, moralne lenjosti. Kada čovek nije komotan je. Živi od danas do sutra, sve mu je, kaže vam, more do kolena, a uradi u stvari nešto što je duboko pogrešno. Ja na izvestan način, i to sad kažem onako, nadam se da ne zvuči suviše patetično, u izvestnom smislu treba to da ispaštaš do kraja života tu svoju mladalačku neodgovornost. Vi ste najveći deo svoje političke karijere proveli, a ona je ne toliko značajna u poređenju sa vašom akademskom i naučnom karijerom ili karijerom televizijskog autora i publiciste. Vi ste najveći deo svoje karijere proveli u stranci koja je umerena desnica, je li tako? Desnica znači ne menjati zatečeni politički sistem koji po pravilu počiva na kapitalizmu i na prilici da bogati postanu još bogatiji. Znam da će ona podrazumevati još i poštovanje tradicije takođe, izuzetno poštovanje zakona i pravne države. To, znam da su to veoma važne stvari, ali je činjenica da je desnica nikako ne podrazumeva pravednu raspodelu društvenog bogatstva, ne podrazumeva progresivne poreze i tako dalje. Zar ja imam osjećaj, a znam da ste vi obrazovaniji i iskusniji od mene, ja imam osjećaj da je zapravo istorijska pravda na strani onih koji pripadaju levim idejama, a ne na strani onih koji pripadaju desnici. A sad vam dajem povod da mi pokušate da odgovorite ovo kroz prizmu nečega što potiče iz Novog Zaveta. Nije li ona Isusova rečenica iz Novog Zaveta da će teže biti kamili
da prođe kroz iglene uši nego bogatašu. Preće Kamila proći kroz iglene uši nego bogataš. Vi ste imali često običaj da se pozivate na to rano hrišćanstvo pre pojave crkve, govoreći o njemu kao idealnom. Znamo da je to hrišćanstvo u kome se sva dobra dele, jel tako? Potpune solidarnosti. Evo ga, imamo Isusovu rečenicu u kojoj on zapravo kaže da bogatašima nije mesto u raju. Deo te parabole Isusove tačno, ona glasi tako da to dođe jedan mladi sin iz bogate porodice i pita ga: Gospode, šta treba da uradim da uđem u carstvo nebesko? On mu kaže: prodaj sve što imaš i kreni sa mnom. A on je žao da proda svoje veliko imanje i tad je to rečeno, jel, da je lakše Kamili kroz iglene uši. Dosta ima onaj nesporazum, Kamilos, da li je u pitanju uže, palamar, pošto je to jako slično i moguće da su naši prevodioci, odnosno su prevodioci sa starog grčkog i aramejskog napravili grešku, da nije reč uopšte o Kamili, nego je reč o užetu, tako. Ali, znate, to vam je, da se vratim u ovom političkom aspektu vašeg pitanja, stvar nije tako jednostavna. To je, u ranom hrišćanstvu je postojala ta ideja, jeli, da bogati ne mogu ući u carstvo nebesko ako ne odreknu svog bogatstva, ne podele ga sa sirotinjom i tako dalje. Ali vi ste imali elemente komunizma tog u ranom hrišćanstvu. Inače, to je te podele, jeli, sve pripada svima. Tako je među apostolima bilo. Imali ste to još kod Platona. U njegovoj idealnoj državi, ko je paganski filozof, naravno, ali tu se znalo ko je ko. Znalo se ko je filozof i ko je čuvar, a ko tegli, ko je radna snaga. I znalo se ko možda vlada. Znači, tu već vidite neku razliku između opšte jednakosti. Sve može pripadati svima, ali se zna ko odlučuje. Znate, to... Ta ideja sazreva u čoveku i sa godinama, to je rečeno je davno i to je mnogo puta citirano, kaže, samo budala nije levičar u mladosti, a desničar u starosti. Da je to normalan put. Churchill je bio takav. Churchill je bio levičar da bi završio kao ultrakonzervativac, ali torijevac. Hoću da kažem da je to verovatno prirodno, ali... Ta vrsta desnog opredeljenja, koje mislim da je moje, ne podrazumeva liberalni kapitalizam, ne znači da treba bogati da deru sirotinju. Tu mora postojati sistem socijalne zaštite, kao što postoji recimo u Švedskoj, ali ne možete sprečavati sposobnije da zarade više ako to mogu i umeju. Ne po cenu, naravno, zloupotrebe onih manje sposobnih. Ali ono u što sam ja zapravo verovao kad je reč o tim zapadnim nekim vrednostima, to je bio parlamentarizam. Demokratija ili predstavnička demokratija, naravno preko parlamenta, i sloboda govora, sloboda misli, sloboda izražavanja, to su bile vrednosti koje su vezane za zapadni kapitalistički sistem. Ja sam se za to zalagao. Vidite, to kad kažete da sam pripadao stranci koja je konzervativna i tradicionalistička, ja sam jedan od njenih tvoraca. Mi smo krenuli svi zajedno u demokratsku stranku. To smo mi osnovali 90. godine. Tako sam ja i ušao u politiku. Bili ste član glavnog odbora DS-a. Prvo glavnog odbora. Došli su, moj otac je umro u januaru 90. i onda su došli Kosta Čevoški i Voja Koštunica da izjave saučešće. I oni su me tad pitali u tom razgovoru koji smo poveli da li bih ušao, ja sam se inače znao s njima od ranije i potpisivali smo zajedno peticije, tako da li bi ušao u glavni odbor, prvi glavni odbor demokratske stranke. Ja sam pristao i od tad sam radio, bio sam i u izvršnom odboru i putovali smo, nema selendri u Srbiji koju nismo obišli, šireći tu ideju, osnivajući odbore. Tako smo napravili. Ljudi koji su pravili prvu demokratsku stranku, taj skup 3. februara 1990. u Domu omladine u Beogradu, da vi vidite koji su to ljudi bili i kakvi. Koji su to formati. Pa to da uporedite recimo sa Vulinom i ne znam... Dačićem. Pa i Dačićem i svim tim Stefanovićem. Ko je tamo sedeo i kakvi su to ljudi bili koji su svi bili afirmisani, nezavisni, finansijski, jer mogli su sami sebe da izdržavaju bez politike, koji su radili iz ideala, iz uverenja. Tako je to nastalo.
Ali smo bili negde od samog početka, od tih prvih sastanaka smo već bili negde podeljeni na one koji su bili socijaldemokrati i one koji su bili liberalni demokrati. A to je kad se stvar uprosti levo i desno. Vi ste bili među liberalnim demokratama? Bio sam među liberalnim demokratama i onda naravno da sam krenuo za Koštunicom, koji je inače bio i ostao jedan od ljudi, vrlo važnih ljudi u mom životu javnom, prosto zato što verujem u njega i verovao sam i dan danas verujem. Za njim sam krenuo i onda smo osnovali DSS. Tako je to išlo. Znate, ovde su ostali Mićunović, Đinđić, Vide Ognjenović, ali Pekić je, koji je već bio tad siroma, vrlo teško bolestan. Ali bi on bio krenuo s nama posle. On nam je jedno od njegovih poslednjih pisama je pismo podrške osnivanju DSS-a. Između DSS-a i DS-a postoji period deposa. Ja dobro pamtim, bili ste izabrani za narodnog poslanika i vi i Pekić i još intelektualac, ali čini mi se da vaše poslanikovanje nije bilo dugo. Pekić već bio umro. Pekić je umro 92. u junu. Vi i Mihiz, izvinjavam se. Mihiz, ja i Ljuba Simović i Slobodan Selenić, ne, on nije, ali Mića Popović isto. To je bila ta grupa intelektualaca, akademika koja je išla. E, tu je zapravo došlo do razlaza u Demokratskoj stranci. Jer mi smo krenuli u širenje opozicionog fronta, znači u savezništvo sa SPO-om i angažovanjem javnih radnika, uglednih ljudi, pa ste to nisu bili ovo sad 1000 potpisnika za Vučića, nego su tu bili Mića Popović, bio je Mihis, bio je Sloba Selenić, bio je Radovan Samardžić na osnivanju, mislim, to su bili vrlo, vrlo afirmisani ljudi, njih jedno 30 akademika, Ljuba Simovića. I mi smo, kako kažem, tu smo se razišli i ja sad sam video iz Mićunovih memoara da on kaže kako smo Voja Koštunica i ja išli na tajne sastanke u atelje Mladena Srbinovića, a bili smo članovi Demokratske stranke svi, kako smo mi tajno išli na te sastanke i dogovarali se kako da pocepamo DS. Što je apsolutno netačno. Pre svega ja živ Mićun, on mora znati, ja sam dolazio kod njega posle tih sastanaka. I govorio mu sve što se tamo govorilo, plus ubeđivo ga da krenemo svi zajedno, da se držimo zajedno i da depos proširujemo što više možemo. I da depos bude jedna alatka za jednokratnu upotrebu. Mi smo tad mogli da srušimo Miloševića. Znate, vidite taj Vidovdanski sabor, sećate li se toga? Tu je bilo jedno 150.000 ljudi tamo u Beogradu, danima je trajalo, te povorke su išli ulicama, tresla se Srbije. Mogli smo. Kad je bilo to potpisivanje za depos, to je bilo recimo za 2 dana, bilo je u Francuskoj ulici u Beogradu red ljudi koji su čekali da potpišu. I to najrazličitijih opredeljenja. Recimo dođe Tibor Varadi, ali dođe Zoran Đinđić je to potpisao. Dođe, šta ja znam, od glumaca Sonja Savić, dođe... Znate, to su bili ljudi koji su stvarno nešto značili. I to je imalo ogromnu podršku, ali, evo, kažem vam, nije moglo u Demokratskoj stranci da se ostane zajedno i onda smo se tako podelili. I vidite, jedni i drugi smo imali svoje periode uspeha. DSS je posle 5. oktobra bio jedna od dominantnih stranaka. DS je ostao do pre nedelju dana. Značajan faktor, sad, nažalost, više nije. Čuo sam tvrdnju u ovom studiju da profesor Mićunović nije ni planiran da bude predsednik DS-a, da je to mesto bilo namenjeno profesoru Čavoškom, a da su je onda u poslednjem trenutku nekom čudnom igrom slučaja i predloga je ponuđeno da gospodin Mićunović bude drugi kandidat, iako nije bio predviđen, a gospodin Čavoški se povukao iznenada, tako da je ostao samo jedan kandidat. Imamo sada Mićunovića za koga se ispostavlja da je bio zapravo najveća brana pokušaju da DS oko sebe okupi druge stranke i srpsku inteligenciju da bi se ostvario plan rušenja Miloševića. Time je taj plan ozbiljno doveden u pitanje. Ne grešim kada ovo... Ne, on sigurno je bio protiv deposa. On je bio protiv toga, on nije hteo da ide s Vukom Draškovićem i uopšte nije hteo da ide sa desnicom. Pogotovo što smo mi tu imali i na svojoj strani i Aleksandra Karađorđevića koji je bio došao. Imali smo crkvu. Mićun je tvrdi levičar.
Ali da je on izabran sumnjivim putem, ja ne bih rekao. Ja mislim da je on izabran autentično. Niko se tad nije ni otimao da bude predsednik stranke. Profesor, 2014. godine, sa distance koja se meri sa četvrt veka, izgovorit ćete rečenicu da nikad nije bilo gore nego što je tada, nego što je danas, hoćete reći. I sad, ako 2014. godine, pa i 15., 16., 17., nikad nije bilo gore, i ako idemo sve dalje i dalje od ideala zbog koji ste krenuli u politiku i zbog koji ste ušli u političke promene u Srbiji, nadajući se da ćete ih izvesti, pomislite li nekad da ste napravili grešku još onda? Ja ne tvrdim da je Slobodan Milošević bio po bilo čemu uzoran, ali nismo li u situaciji nekoga koji je iz tiganja skočio u vatru, kako bi se to reklo u našim selima? Ne, ne, apsolutno ne. Šta onda znači nikad nije bilo gore? Zato što činjenica je da stvari postaju sve gore u smislu demokratskih sloboda, onoga za šta smo se mi izborili. Pazite, mi smo se protiv Miloševića borili kao protiv autokrate i čovjeka koji je u osnovi bio i ostao komunista. On je bio komunistički aparatčik. Mi smo se borili protiv komunizma. Jel sad nemate autokratu, profesore? Imate, pa dozvolite mi samo da završim ovaj niz argumenata. Znači, mi smo se borili protiv Miloševića i na kraju smo ga 5. oktobra oborili. Uspeli smo da se objedinimo, a pritom to je bilo posle sankcija, posle bombardovanja. Trebalo je bombardovanja da se desi pa da narod izgubi poverenje u njega. Znate, i onda smo uspeli. Posle toga osvojili smo, znači, pazite, imamo višepartijski sistem, od 90-ih smo mi to izborili. Imamo parlament, imamo više manje slobodne izbore. Posle 2000-te imali ste potpuno slobodne izbore. Imali ste jedan period istinskog napretka i ekonomskog. Pazite, nemojte zaboraviti, 2005. 6. 7. tad je BDP 5, 6, 7% je bio jedne godine. Rast privredni, jel? Imali ste potpunu slobodu štampe. Imali ste slobodne izbore. Niko nije uticao na... Niti je bilo izbornih prevara i tako dalje. Imali ste... Standard života je porastao. Kad je reč o Kosovu, naravno, ta kriza se produbljivala, ali vlast koja je tada postojala je znala šta radi i borila se za Kosovo na pravi način, držeći se terena međunarodnog prava gde smo neosporni. Jeli? Dakle, tu je sve bio jedan period dobar, ali tu negde od 2000, recimo 2008. kad se Koštunica povukao, videći da ne može da zaustavi taj talas prema priznanju Kosova u krajnjoj liniji, ili pristupanju Evropskoj uniji, protiv čega je on bio, i ja sam uzgred rečeno. Dakle, kad se on povukao, onda je došlo do te, da kažem, razobručene vladavine Demokratske stranke. Tadić i to njegovo okruženje su dopustili da stvar počne da se raspada. Došla je ekonomska kriza, objektivan razlog, i sve se to onda završilo 2012. porazom protiv naprednjaka koji su napravljeni zato da bi Srbija dala Kosovo. To je moje uverenje. Krajnjoj nekoj liniji, vrlo pojednostavljeno govoreći. I od onda vi gubite jedno po jedno pravo. Vi više nemate, ono što je najstrašnije, više nemate institucije. To je ono za što smo se bili izborili. Pazite, vi danas imate vođu i imate narod koji s njim neposredno komunicira preko televizije. On kontroliše televiziju, on kontroliše medije. Znači, njemu više nije potreban posrednik. Ne treba mu parlament. Šta će parlament ako on direktno razgovara sa narodom? Ne treba mu pravosuđe. Ako on kaže ovaj je kriv, ovaj će biti uhapšen, a on to govori, ovaj je nevin, niko nije srušio Savamalu, opet nema pravosuđa. Kad vam odumru parlament i pravosuđe, onda ste vi u velikoj nevolji. Onda više nema demokratije. I to je ono što sam rekao da nikad nije bilo gore. Pri čemu, znate, ne bih teo zbilja da zvučim turobno. I možda to ide i sa godinama da čovek vidi stvari malo u tamnim nijansama. Ali meni se stvarno čini da nam se nešto, da se nešto dogodilo s našim mentalitetom. Da je nešto u narodu, u narodnoj svesti ili podsvesti puklo. Ne znam da ste to vi čuli, bilo je
pre desetak dana, sad kad je bio ovaj hladan talas, pa veliki snegovi pali, šta ja znam, na radiju sam čuo kako je neko dete, više ne znam ni gde tačno, niti je to bitno. Ide u školu, dečak, jeli, sa velikom torbom na leđima i autobus stane, prime ga i on krene, ali nema kartu i nema para da kupi kartu. I vozač ga izbaci na sneg sa tim torbakom. Pazite, taj autobus je pun ljudi, niko ne da pare da se detetu kupi karta. I izbace mališana na sneg. Pazite, autobus pun Srba. Šta se nama dogodilo? Zato ja kažem da nikad nije bilo gore. Nismo li 1990. godine, pa 2000. godine, imali mnogo veći stepen medijskih sloboda, opozicionih medija i medija suprotstavljenih vladajućoj ideologiji i političkim režimima nego što imamo danas? Nismo li i 90. i 2000. godine, mada u različitoj meri, imali manji broj nezaposlenih, a više zaposlenih? Ja imam utisak kao da nije li obrazovanje u poslednjih četvrt veka na nekoj nizbrdici i ja se bojim i mnoge druge vrednosti. Ne kažem, niti ću da ulazim sa vama u raspravu, čak moguće je da se potpuno slažem sa vama da je period sa početka 2000. godina bio period izvesne renesanse i povraćaja, mada sam ovde imao u studiju gospodina Pavlovića, koji je advokata Pavlovića, koji je bio zadužen za privatizaciju u vreme vlade gospodina Koštunice, koji je rekao da je pritiske da se toleriše korupcija u privatizaciji imao od strane DS-a i pojedinih ministara iz vlade i da gospodin Koštunica nije imao dovoljno snage niti upornosti da spreči te pokuše. To je moguće, ništa ja to ne osporavam. Bilo je tu kako... Hoću da vam kažem da sam ja 1999. 2000. godine znao da će u sledećih 15 godina da ćemo, glasajući za DOS i glasajući za gospodina Koštunicu, da ćemo ostati bez besplatnog školstva, da ćemo ostati bez besplatnog zdravstva u najvećoj meri i školstva i zdravstva, da će priroda se srozati na ovo na što se srozala, da ćemo Kosovo izgubiti, da ćemo se odvojiti ili da će se od nas odvojiti Crna Gora. Ne tvrdim da je krivica za to niti do vas, niti do gospodina Koštunice, niti do vaše stranke, već da je to prosto ukupan rezultat svih promjena koje su započele i koje su možda jedna iz druge postepeno išle. Hoću samo da vam kažem da bih radije onda glasao za ostanak onog režima Miloševićevog. Da, Miloševićevog, nego da istrpim sve ovo što se danas dešava. Idealan pojam države, barem za mene, bi trebalo da bude država koja se stara o svojim penzionerima i o svojima nemoćnima, onima koji su hendikepirani da ne mogu da studiraju, koji su hendikepirani i ne mogu da se zaposle. Ja govorim o državi socijalnog staranja ili o državi blagostanja, kakva je socijaldemokratska država. Pazite, to je kapitalistička država, ja se ne zalažem ni za kakav socijalizam ili komunizam. Zemlje, da, ali nemamo li mi ovde danas, profesore, divljanje? Nemamo li ovde najcrnju moguću varijantu neoliberalnog kapitalizma koji nam u poslednjih, ne znam da li pet ili 15 godina naše vlasti sprovode, sve dublje i dublje nas uvodeći u krizu i uvodeći nas u sve veću i veću nevolju. Ima li krivice i do vas koji ste još onda nepažljivo možda započeli promenu, niste pazili sa kime se udružujete i lagano nas doveli do ovoga što imamo danas, da je mesto gde Vladeta Popović može da gostuje i da javno govori o politici, jeste nekoliko televizija koje su više alternativne ili malog dometa ili nekoliko hrabrih voditeljki koji su nekad radile na B92 ili negde, koje sada rade u privatnim produkcijama. Nekad je, pazite, za vreme Miloševića jako je opasno idealizovati taj period. Ja vam kažem, to je... Ne idealizujem. Na to vas prosto upozoravam, jer tu ste vi imali veliku nesreću. Vi ste tu imali da je neki pravi državnik bio sa malo, da kažem, pogleda unapred. Njemu je, Miloševiću, je sudbina podelila najbolju moguću kartu. On je 87. 88. 89. bio apsolutno car ovde. Sve je mogao što je hteo. Da je on tu svoju moć iskoristio tako da kaže ostalim republikama Jugoslavije, ajte, hoćete da se raziđemo, sedimo i dogovorimo se. Svi bi oni potrčali da se dogovore. Kao što je mogao da da autonomiju Kosovu, bitniju autonomiju, oni bi to prihvatili
oberučke. Sve je to moglo da se reši. Mogli smo biti član Evropske unije daleko pre Rumunije, Bugarske, bilo koga. Jugoslavija je mogla da ostane federacija, ako ne konfederacija, ako ne ni to, onda da ostane bar u dobrim odnosima da bude zaštićena srpska manjina. Sve je to mogao Milošević. Ali on je umjesto toga krenuo ortodoksnom linijom, jer je htio da bude drugi Tito u Jugoslaviji. Eto, on nije moglo da prođe. I onda smo počeli da plaćamo tu cenu. Pazite, ne zaboravite sankcije. Da li se sećate kroz šta smo prošli sa onom kupovinom benzina na ulicama? Sjetite se bombardovanja, ginu nam deca tu. Mislim, oni stvarno, i na kraju sloboda govore, jeste, bilo je za vreme Miloševića prvih onih godina dosta slobode i u medijima. Imali ste slobodne stanice, ne samo B92, bio Studio B, bio sjajan u svoje vreme. Svega je toga bilo, ali toga je poslije bivalo sve manje. I završilo se tako što su novinare ubijali na ulicama ko pse. Uzmite Ćuruviju. To ni danas se još ne dešava, jel, jako je u medijima grozno. Hoću da kažem, cela ta stvar se bila izobličila i zemlja je propadala. Mi smo bili stvarno onako na samrti. I ne treba to idealizovati. Taj u početku jeste bilo nekih sloboda. Ali pazite, pa na kraju, ja sam bio otpušten iz političkih razloga 99. Ne samo ja, nego bilo nas je 20 profesora Beogradskog univerziteta koji posle 30 godina staža. Dobijete nogu u stražnicu napolje, dobiješ otkaz. Ajmo da otvorimo dve nove teme. Jedna od njih neka bude vaš sukob sa nečim što bi se moglo nazvati barbarogenijima. Nasuprot vas stoji čovjek koji je završio svoj fakultet za 3 godine, najmlađi doktor nauka u bivšoj Jugoslaviji, izvesna vrsta genija sa naličja, gospodin Vojislav Šešelj. Nasuprot vas stoji čovjek koji je završio vaš fakultet za 3 godine. Gospodin Radmilo Marojević, dekan fakulteta koji vam je postao otkaz poštom. Naspram vas stoji verovatno jedan od najpoznatijih i najznačajnijih srpskih današnjih književnika, 40 dela, što eseja, što romana i druge vrste proze, gospodin Svetislav Basara. Još jedna vrsta, čini mi se, barbarogenija. Sa ovom vrstom ljudi, ljudi koji su istovremeno Srbi, vi ste imali ili su oni sa vama imali ozbiljne nesporazume, jedni i drugi su proizilazili. Proizilazili u toj meri da će vas gospodin Tomislav Nikolić, i njega možemo nazvati barbarogenijom, zato što je uspeo da završi fakultet, iako nije znao tačno, ili ako je verovati medijima, gde se fakultet nalazi, to je također jedna vrsta sposobnosti, da bi vas gospodin Nikolić pozvao na to da biste trebali visiti na Terazijama. Da vidimo samo, vi ste inače neko ko je izuzetno taktičan, ko pazi šta govori, ko je tolerantan, ko nikada nije upotrebio grubu reč protiv svoga sagovornika, niti protiv svog političkog oponenta. To je možda razlog što su vas izuzetno poštovali čak i vaši politički protivnici iz DS-a. A jedan jedini put ste javno rekli nešto što je bila gruba reč, nazvali ste gospodina Vojislava Šešelja besramnom budalom i pajacom. Posljedica toga biće da će vas jedan radikal izbaciti sa fakulteta godinu dana kasnije. 97. ste vi ovo rekli u jednom televizijskom duelu, 98. godine Radmila Marojević dolazi da preuređuje. Znate šta, to su opasne životinje, ti radikali. Recimo, to sa Šešeljem, to je bilo u studiju jedna diskusija pred izbore i onda smo, tema je bila obrazovanje i kultura i prosveta i Šešelj je naravno govorio ime svoje stranke, a ja sam bio tu ispred DSS-a. I onda je on odnekud počeo, da ja sam u stvari možda počeo celu stvar, ja sam u jednom trenutku rekao da on nije kvalifikovan jer je on doktor predvojničke obuke, onako malo sam se ja tu arogantno ponašao. I na što je on počeo da onako drvlje i kamenje po mom pokojnom ocu sipa. I to je preterivo. Ja sam pitao ovoga voditelja, zaboravio bih u sad ime, jedan od tih Miloševićevih pešipetlji, pitam ga, može ovog da se zaustavi? Gleda kao da ništa nije. Ja sam onda to rekao Šešelju ovako direktno u lice. I onda sam zaustavio se. I posle smo još nešto bili tamo, vodili nas neko piće gore. Ja sam naravno otišao, nisam teo da razgovaram. On je teo još da razgovara Šešelj, nešto da se objašnjava. I ja sam otišao i onda, ja sećam to, nije mnogo ljudi odobrilo. Koštunica mi je recimo rekao da nije to trebalo da uradim.
Ali isto veče je došao Nikola Barović, koga tad sam ga slabo poznavao dosta, došao kod moje kuće, pozvali da vrati, da nam je flašu vina. Bravo, to si to što si to uradio. Međutim, pazite, on nije to dobro shvatio, onda je on imao sukob sa Šešeljem. Znate kako se to završilo? Kada mu nakazili... Ofliznuo se na bananu i pao dva puta. Nakazili su čoveka. To je bilo, kako bih rekao, ja sam se tu dobro izvukao. Ali platio sam račun godinu dana ili nešto više od toga kasnije kad je Radmilo Marović, koji je bio čisti radikal, jeli? I on je doveden, tad su oni doneli taj zakon na univerzitetu, Mira Marković i Šešelj, mislim, koji su u osnovi neuki ljudi, oni mogu imati doktorate, ali nemaju pravu kulturu, nemaju pravo obrazovanje, nemaju širinu. Cilj je bio uklanjanje nepoželjnih profesora sa univerziteta. To isto i Tito radio zanimljivo 20 godina ranije. Ali pazite, čak i Tito to nije radio tako kao oni. Tu dođe jedan Radmilo Marović i koji, kažem, nas, nisam ja jedini, bilo je nas 20-ak sigurno, koji smo dobili otkaze, prosto nas onako otpusti. Iz čisto političkih i ličnih razloga, Šešelj mu je rekao da to uradi. Pazite, to je, Tito je morao, ja mislim da je to trebalo na 4-5 godina da skloni sa univerziteta Mićunovića, Ljubu Tadića, Mihajla Markovića, Zagorku Golubović, ko je sve tu bio. Ali to je morao da prođe poseban zakon da se donese u Skupštini. Pazite, to Tito je morao tako. A kod Šešelja i Miloševića i Mire Markovića, to je preko kolena prelome. Nema pravde. I sad, pazite, setimo se toga i onda da probamo da revalorizujemo onu ocenu. Radmilo Marojević je tokom 3 godine bio najbolji student studentskog rada. Završio je paralelno 2 fakulteta. Fakultet političkih nauka i vaš fakultet na kome je bio dekan i pokušao je da ga reformiše iz korena. Naravno, tomu nije uspelo, nije ni dugo ni ostao. Ali, pitam vas, primećete li tu izuzetnu sposobnost koju ti ljudi imaju, taj nadprosečni uspeh koji su sposobni da ostvare, da ipak izvesna vrsta genijalnosti koju oni neguju u sebi, pa uprkos... Preterujete, apsolutno sa genijalnošću, to, pazite, velika razlika između Šešelja i Marojevića. Marojević, bar ponovo koliko se ja video u tim našim polemikama i raspravama, nema smisla za humor, nema duha, nema nikakve savitljivosti, širine, izražava se trapavo, nastupa trapavo, on je možda bio bubalica i dobre ocene dobio, ali to ne znači ništa. Basara. A Šešelj je bistar ko suza i on ima sjajan smisla za humor i on je onako, kako kažemo, on je samo prosto baraba, da potrebim pravu reč. Ali ima smisla za humor i ima duha. Za razliku od Marovića. Što se Basare tiče, ja mislim, kako da kažem, meni on deluje kao neki, da kažem, provincijski tako... Jeste li se pokajali i vi, Koštunica, i celo društvo u DSS-u, što ste tog čoveka izbacili? Koga izbacili? Iz DSS-a. A nikoga nije izbacio, on dobio da bude ambasador kad je Koštunica došao na vlast. To hrani pašče da te ujede, kaže narod. Posluga je na Kipar ko ambasadora. Ako sam ja dobro razumeo, on je bio u DSS-u. Pa je prešao kod Batića. Pa je prešao kod Batića zato što su oni Batić izbačeni iz stranke jer su po Srbiji propagirali stvar u vreme kada to stranka nije podržavala. I onda ta vrsta resentimana koju čovek koji je rečit bez sumnja, čovek koji može da veže pažnju javnosti. Čovek, rekoh malo pre, barbarogeni. Za razliku od Marojevića. Čovek koji dan danas ostavlja utisak i mnoge ljude može zavesti neobičnošću svoga stila ili snagom svoje rečenice. On danas ne može da odoli, a da ne pomene i vas i gospodina Koštunicu i da vas pomene u kontekstima koji su daleko od pohvalnika. Reći će... Ako pohvalni. Koristit će najrazličitije oblike vređanja uvijenog manje ili više da naplati onaj račun koji ima ili koji ste mu možda napravili vi onda kad ste ga izbacili iz DSS-a. Mada je on posle toga bio u DHSS-u, pa je otišao iz DHSS-a u DS, pa je iz DS-a glasao za LDP. On nek je živ i zdrav. Mislim, znači šta, on je zaista darovit, ali je nekako taj dar dosta prokockao. I sad ovo što on piše posljednjih godina, to, mislim, knjiženo ne vredi mnogo po mom najboljem saznanju. A u javnom životu on se drži tu tim tako da invektivama protiv ljudi koje
narod u stvari voli da budu napadnuti. Šta se oni tu mnogo prave važni? Koštunica po ostalom i ja. Nešto se mnogo pravimo fini i pametni. Pa da vidiš kako se s njima postupa. I to je taj provincijalni, provincijski, inferiorni mentalitet. Mislite, ljudima se sviđa da to čitaju ili njemu da to piše? Ljudima se voli da to dopada da to čitaju. Pazite, pa i Basara nije završio fakultet. On je... Da, studirao je kod vas. Pa, ali nije završio fakultet. Ali je bio darovit uvek. I ja se sećam, ja sam bio u žiriju koji je njemu dao tu Pekićevu stipendiju još početkom 90. godina, čini mi se, dok je on još bio sasvim... Druga tema. Ako ovo dokazuje ono o čemu ste vi pričali, da su se razne ružne stvari dešavale i vama za vreme Miloševića vladavine, nemoj sam da imamo drugu stvar koja se dešavala za vreme ove vlasti. Jeste. Moj je utisak da ste posle 2000. godine vi bili viđeni za ministra spoljnih poslova. I ja razumem procenu, razumem da vaše obrazovanje, vaš lični stil, vaše životno iskustvo govori u prilog te činjenice. Ali pogledajte šta se dešava. Umesto vas biće izabran za ministra spoljnih poslova Goran Svilanović. Vi ćete dobiti, vaša je stranka u tom trenutku, ili gospodin Vojislav Koštunica u tom trenutku ima odrešene ruke da imenuje na mesto ministra koga hoće. Ko će naslediti Gorana Svilanovića? Vuk Drašković. Ko će naslediti Vuka Draškovića? Doktor fizike Jeremić. Ko će naslediti Jeremića? Naslediće Ivica Dačić. Da li se samo meni čini? Ili imate vi utisak da je u pitanju devolucija? Da svaki put imamo ličnost koja možda manje od prethodne zaslužuje da bude na mestu ministra inostranih poslova. Znam da niste skloni da sebe hvalite, niti da sebi odajete priznanje, ali ne bi li se naša istorija ili naši spoljni odnosi možda kretali drugačije? Da se Vojislav Koštunica nije ohrabrio 2000. godine da postavi umesto vas Gorana Svilanovića na mesto ministra spoljnih poslova? To je kod njega bila odluka, on mi bar tako obrazložio, da je to odluka svrsishodna. To je bio trenutak kad je trebalo čitav niz međunarodno-pravnih problema rešavati, počevši od povratka Ujedinjene nacije. To je reč o ugovorima, stručnim stvarima, i on je rekao bolje da to bude neki pravnik, a dobro bi bilo da ti odeš ili u Ameriku ili u Englesku za ambasadora, ti znaš dobro jezik, znaš te sredine i tako. I ja sam rekao naravno, i pravo da vam kažem, nije mi to nešto, ni zbilja nisam neku gajio, neku ambiciju da budem ministar. To je i Svilanović nije bio loš ministar, isto kao što Vuk Jeremić nije bio loš ministar. Znate, ja ne mislim da su to bili, ali morate da razumete da u tim zaista bitnim stvarima, spoljnopolitičkim zaokretima, to je kao veliki parobrod kad se kreće koliko mu treba vremena da promeni pravac, ali tako je s tim. Ličnost ministra spoljnih poslova tu slabo znači. On je izvršilac radova i možda uspostavlja kontakte i tako, ali same odluke se donose na jednom drugom nivou i donose se van njegovog domašaja. On nije tu ključna figura. Nije ministar spoljnih poslova toliko važan. On bi mogao, šta ja znam, recimo da napravi dobru diplomatsku službu reprezentativnu, što sad Dačić propašćuje ovu diplomatiju koju su već demokrati dobro načeli, a sad je ovaj baš upropašćuje. Ali ona je bila pod Miloševićem jeziva. Te pojma koliko je to bilo, ja se sećam kad sam ja došao u London, šta sam zatekao od te ambasade, te prekinute odnose, slupana kola, neke skandale tamo koje su pravili. To je onako jad i beda bio. I sad sve to trebalo podizati, ponovo praviti. Nije bilo ni malo lako sve to. I danas kad ljudi kažu kako nije bilo 6. oktobra, Bože, Gospode, gde je to bilo od rešenja, čitav niz praktičnih stvari. To zaista treba biti u neposrednoj blizini tih zbivanja da bi se shvatilo koliko je to komplikovano i teško. Od najvišeg nivoa, kažem, tih nekih državno značajnih i bitnih odluka do najpraktičnijih nekih popravki elementarnih stvari. U Rimu ćete dobiti, odnosno u Rimu ste dobili dva odlikovanja. Jesu li odlikovanja koje ste dobili nešto što je stvar prigode ili je rezultat vašeg izuzetnog zalaganja
To su rutinske stvari. To je prosto ambasador tu uvek dobije kad odlazi, mislim, sem ako je nešto baš gadno zabrljao, napravio neki veliki gaf, ali to je prosto stvar kurtoazije, ne znam, jedno je vatikansko, jedno je ovo malteškog, viteškog reda i ta odlikovanja se dodeljuju, kažem, rutinski, to je lep gest, ali nije nikakvo priznanje za posebne zasluge. Ja sam bio odlikovan ovim italijanskim ordenom zasluga, je taj sam možda i zaslužio, jer smo u to doba dosta razvili te odnose i kulturne i ekonomske sa Italijom i posebno smo im omogućili da naprave u Beogradu ovaj kulturni centar koji je sjajna ustanova i vrlo korisna. I to je bilo priznanje. Eto, to 2010. i 2012. ćete dobiti to odlikovanje. U Rimu, a ovo sam dobio pre odlaska. Jer ja ne grešim, 2008. godine odlazite za ambasadora u Vatikan, je li tako? To je vreme kada je se raspala koalicija, odnosno kada više DSS nije na vlasti. Vas je zapravo predsjednik Tadić poslao za ambasadora. Formalno da, ali ta odluka je donesena na vladi kojom je predsjedavao Koštunica. To je, ja sam još 2007. predložen za ambasadora i dobio agreman. I to je onda prošlo kroz vladu, a inače formalno predsjednik Republike vas akredituje, ali on potpisuje ukaz da ste ambasador. Ali ja ne mogu da kažem da Boris Tadić bi to, ja mislim, uradio inače, jer on, kako kažem, on je imao prema meni jedan lični, vrlo dobar odnos, kao i ja prema njemu. A on politički je bio dovoljno razuman da shvati da ja ne radim za Demokratsku stranku Srbije, nego radim za Srbiju. Taj posao koji radim i da mogu da ga radim dobro, tako da je on tu prosto uradio normalnu stvar. 2007. godine bili ste u dvouglu sa pokojnim gradonačelnikom Beograda, gospodinom Bogdanovićem, na pitanje da li, kada će Srbija biti primljena u Evropsku uniju, rekli ste 2012. To je mnogo. 2014. godine reći ćete sasvim drugoj prilici, da očigledno nas nikad neće primiti jer nas ne žele, jer nas ponižavaju, jer nas vređaju i tako dalje. Kakva je razlika? Šta se desilo umeđu vremenu? Od 2008. Ovo ste izjavili 2007. Od 2008. do 2014. to je 6 godina. 6 godina vaša stranka nije bila na vlasti. Šta ste to, ili šta se to promenilo možda u Evropskoj uniji pa da dođete do zaključka da ono što ste govorili 2007. više... Pa 2007. je još bilo izgleda da se to nekako... Ja nisam bio pristalica ulaska u Evropsku uniju od 2006. Ja sam tad s tim raščistio kad sam video ono što je se dogodilo s Crnom Gorom. Sa Crnom Gorom oni su nas onako u oči slagali i pustili nas niz vodu, pomogli Mila Đukanovića da napravi jedan potpuno neregularan referendum. I Crna Gora je otišla. Ja sam tad shvatio da toga više ništa neće biti, ali generalna linija je bila ta i ja sam to morao poštovati s obzirom na prirodu posla kojom sam se bavio. Ali sam lično izgubio iluzije. A posle je postojalo sve gore i gore. Ovo što rade sa Kosovom, recimo, to je sve. Onog časa kad je Evropska unija preuzela staranje o Kosovu umjesto Ujedinjenih nacija, naše stvari su nezaustavljivo krenule nizbrdo, prosto zato što se to izmestilo iz one organizacije gde smo imali pravu zaštitu, gde smo imali podršku Rusije, Kine i nekih drugih zemalja. Ovo sada Evropska unija nas gura niza stranu, a Evropska unija, to kažem, nikad nas neće primiti, prosto zato što su oni još 2004. videli da su pogrešili. Sa Bugarskom, sa Rumunijom, pa i ovo drugo, Poljska, recimo, oni imaju velike probleme i sa Poljskom i sa Mađarskom, koji isteruju svoje tamo, ne podređuju se tom kolektivnom duhu. Engleska izišla, cela ta stvar je, Evropska unija je jedna organizacija u velikoj krizi. Gospodine Jankoviću, kako je nezavisnom intelektualcu, koji je po definiciji ima snažnu ličnost, da bude stranački disciplinovan i da bude podređen nečemu što se zove demokratska većina ili interesi stranke, čak i onda kada može da svedoči ili kada zna da ono što treba da otrpi nije u pravu. Ja sad nisam siguran da li ću navesti dobar primer, pa vam se izvinjavam zbog toga. 2005. godine će iz Ministarstva pravde, koje je u tom trenutku vodio kadar DSS-a, gospodin Zoran Stojković, otići grupa ljudi koja je radila, nezadovoljna načinom na koji je gospodin Stojković vodio to ministarstvo, među njima i vaša supruga,
gospođa Slavka Srdić-Janković, jeste, za koju pretpostavljam onda, obzirom da je otišla u vreme kada su otišli ovi ljudi koji su optužili ministra da se ponaša na način koji je njima neprihvatljiv. Kako je vama, kad znate da vaša stranka postavlja čoveka s kojim su nezadovoljna gomila ljudi, a pa među njima i vaša supruga. Kako je otrpeti nešto što je nepravda ili nešto što nije dobro? Znate, tu prosto morate da odmerite uvek šta je važnije. U ovom slučaju moja supruga, koja inače bila sudija još pre Milošića. Ona je sudija drugog opštinskog suda. Pre nego što je Milošić došao na vlast, onda odmah kad je Milošić, ona je slučajno rođena u Sisku. Inače, i po ocu i po majici Srpkinja, ali je bila oficirsko dete i rođena u Sisku. I to onda su je valjda kvalifikovali kao Hrvaticu. U ono doba kad je krenuo progon, jeli, to je bilo 90-91, plus moj politički angažman, i onda su izbacili, ona je bila otpuštena u sudu i postala je advokat. I onda je pristupila, posle 2000-te, pozvali su je, došla je na ideju zašto ne bi ušla kao pomoćnik ministra, i nije mogla da sarađuje sa Zoranom Stojkovićem. Ja sam to prosto primio, privatne stvari su privatne stvari, to se ne sme mešati, ali nije lako, nije lako uvek, to vam zaista govorim na osnovu ne uvek veselog iskustva, biti lojalan stranci. Čovjek to mora sebe da savlada. Ja sam imao situacije, recimo, ko danas pamtim, kad je ona, to su detalje, ali bila je jedan kineski film koji je bio zabranjen u stvari od vlade. Zato što nam je bila protiv Kine, je bio film, jel? Ove Republike Kine. I to je mu bilo zabranjeno, i da bismo obezbedili kinesku podršku u Savetu bezbednosti oko Kosova, to je bio viši cilj. Meni je pripalo da ja to moram da branim, tu odluku. To je bila žaba koju sam progutao, znate, s kakvom mukom. Ali prosto znam šta je važnije. Važnije je ono što je interes države da sačuvamo Kosovo, treba nam saveznik. Ja sam se celog života borio za umetničke slobode i sad treba da branim zabranu. To je onako bilo. Ali eto, kaže vam, čovjek to sve radi, sve to ide u rok službe. Ali ja sam uspevao da sačuvam određenu meru slobode, i tu je videlo se koliko Koštunica može bude tolerantan. Recimo, ako se sećate onih demonstracija 96. 7. ono kad je bilo po ulicama, DSS nije u tome učestvovao. Ne svojom krivicom. SPO ih nije hteo, Dana Drašković, to oni su se bojali Koštunice i DSS-a i nas su nekako skrajnuli. Ali ja sam mirno išao od prvog do poslednjeg dana i govorio i putao po Srbiji i nastupao. Niko meni u stranci ništa nije rekao ili nije smeo da mi kaže, ali činjenica da me niko nije dirao. Baš bivši dekan Marojević reći će da je to bio najsramniji period u istoriji Beogradskog univerziteta. Ne morate to komentarisati. Prokomentarišite kako vam je bilo da otrpite i da godinama trpite, to traje još uvek, toliku medijsku harangu i najcrnije oblike propagande protiv Vojislava Koštunice i protiv stranke koje ste pripadali. Pa da sad ne pominjem te čuvene slike koje valjda nema nikoga koje plitke pameti, a da nije izgovorio. Čovek koji je bio neobavešten, čovek koji je gledao sove, gajio mačke i tako dalje. Zašto je to trebalo onima koji su mogli da organizuju takvu propagandu? Pa ne znam, protiv njega je bilo velika mržnja je bila protiv njega još mnogo pre no što je postao to što je postao predsednik Republike, predsednik vlade kasnije. Još 90. godine, sećam, Dana Drašković je recimo objavila onom njihovom listu SPO-skom, zaboravio sam kako se zove. Srpska reč. Jeste, objavila je, svi ste, falsifikovanu priznanicu u doba Define, da je Koštunica izvukao iz Definine banke 80.000 maraka. I to objavi s lažnim potpisom sve. I sad, pazite, takva jedna prljavština za čoveka koji, ako ga nešto ne zanima, novac ga ne zanima, uopšte materijalne vrednosti mu ne znače ništa. On je takav asketa skoro. I mislim da ga optužujete da je lopov. Pazite, ovaj ga zove, Basera ga zove referendumski lopov. Znači, to je, to su ste, tako, ali to vam prosto mora, znate, to vam je kao malo oveštalo poređenje, ali kažu koji su vrhunci privlače gromove, to vam je, ako ste postali to što je on, tad se videlo da će on to postati. Kad je postao predsednik Republike, koji u jednom trenutku ima apsolutno svu vlast, pre izbora onih 2000 u decembru,
Dakle, on je bio na vrlo istaknutom položaju i to se na njega sve sručilo, plus Zapad ga je otpisao. I onda kad Zapad podstakne kampanju protiv nekoga, njega je Zapad pustio niz vodu. Zbog Kosova? Zbog Kosova, ja ću vam reći tačno kad. Ja se sećam ko danas, bili smo u Beloj kući. Bili smo primljeni od ovoga Čejnija koji je bio potpredsednik, Kondoliza Rajs, i onda smo razgovarali sa Stevenom Hedlijem koji je bio šef nacionalne bezbednosti. Vrlo inteligentan i opasan tip, ono što je bio Hoover nekad. I u tom razgovoru razgovara se o Kosovu. Ja sam sedao sa strane, tako da samo sam gledao sam u ovoga Hedlija. To je bilo, on je u tom trenutku, jednom momentu, je on shvatio da Koštunica se ne pogađa oko Kosova. On je razgovor vodio kao neku vrstu, Hedlije je vodio razgovor kao neku vrstu šta mi možemo da vam damo da biste Kosovu dali nezavisnost. I on je mislio da Koštunica tvrdi pazar. I onako sa tog američkog trgovačkog stanovišta, očevidno ga je cenio, vidi kako se dobro pogađa, ovaj ume da se pogađa. U jednom trenutku je shvatio da Koštunica ozbiljno misli da oko Kosova nema pogađanja, da to nije biznis. I tog trenutka kad je to shvatio, samo se smrzao. I od tog trenutka protiv Koštunice kreće sa Zapada, jeli, i ala i vrana. I onda mu smrse konce godinu dana kasnije. Uz pomoć, naravno, ovih domaćih njegovih protivnika. I znate, od tih epiteta koji su mu prišivali, ne znam, neobavešteni, ljubitelj mačaka i tako dalje, najkarakterističnije je bilo što su ga zvali legalistom. Pazite, to je uvreda. A zapravo je kompliment. U Srbiji je uvreda kad nekome kažete poštuje zakon. To nad tim se treba zamisliti. Recite mi, vi ste iz 2014. godine, otišli iz DSS-a zajedno sa gospodinom Koštunicom. Stranka je upala u velike probleme ubrzo posle toga. Nije li možda važan ili glavni razlog za to što ste imali jednog predsednika tokom 22 godine, to što je tokom te 22 godine taj predsednik bio jedini kandidat na svim unutarstranačkim izborima i što niste obezbedili ko bi mogao naslediti vas i vašu generaciju. Vi ste 4 godine stariji od gospodina Koštunice, tako da bi bilo bi logičnije da on vas nasledi nego da nasleđujete vi njega. Ne, on je bio lider uvek i to se znalo od početka i to je prosto prirodan tok stvari. Prosto nikad nije bilo... Ovde ste dotakli nešto što je možda pravi uzrok te degradacije i dekadencije DSS-a, to što mi nismo uspeli da podignemo naslednike, da odgajimo sledeću generaciju. To su bili blistavi mladi ljudi, sjajni studenti koji su krenuli s nama još onda 90-ih godina. Ali je retko ko završio fakultet. Aca Popović je, recimo, završio fakultet sjajno i postao profesor univerziteta, danas je redovni profesor. Ali sem njega, to su vam, kažem, ko je Andrija Mladenović. Nikad završi školu, postao je tako partijski radnik, vrlo koristan i upotrebljiv. Imate Bakareca sada u SNS-u. I kad dođe na kraju pravi trenutak, on nema šta da radi. Kad stranka, jeli, mora nekad da propadne. Tad je propala na izborima, odjednom se nađe nasukan na suvom, nema šta da radi, a nema kičmu, nema morala, je li dovoljno čvrstog, život ga pritisuje i on odlazi kod naprednjaka. I to je to što mi prosto nismo imali dovoljno valjda uticaja na njih, nismo ih napravili, nismo uspeli da nam izraste ta naredni naraštaj koji bi preuzeo to. A, znate, i vreme je bilo za povlačenje. Meni svakako je. Prosto je biološki prirodno da vas nasledne mlađi. Uradili ste šta ste mogli, 25 godina ste bili tamo, dosta je bilo. A Koštunica, i on isto tako izgleda rasuđivao. I kao što vidite, povuko se, recite mi još jedan primer, nekoga ko se povuko ne zaradivši ni dinara, eno ga sedi u svom stanu u kojem je bio i pre politike. Jedino što je zadržao od privilegija, ni sekretaricu, ni na šta ima pravo, kancelariju, kola, obezbeđenje, ništa od toga. Eno ga vozi svoju Škodu. Jedino što je se čuo, to je to mesto za parkiranje pred kućom, ali to mu žali se svaki čas neko se ubaci. Evo, recite mi ko je još to uradio. Mirno usto ostavio
svoju fotelju, počistio radni sto i otišao da čita knjige i piše knjige. Završavamo sa dva pitanja. Recite mi, šta mislite o sadašnjoj vlasti ili režimu u Srbiji? Koje su njene osobine u odnosu na ono što smo želeli i kako mislite da će se završiti? Kako mislite da će okončati sadašnja vlast u Srbiji u odnosu na Kosovo i u odnosu na obaveze koje ima prema strancima? Kosovo je tu ključno. Kosovo je ključno i ja mislim da je vlast dovedena da bi prepustila Kosovo, odnosno da bi mu dala nezavisnost i opstaće dok ne obavi taj posao. Može da se desi da opstane i duže, ako opozicija ne iznedri zadovoljavajuću neku protivtežu. To bi moralo, evo sad kako je krenulo, da Demokratska stranka je zaista totalno propala. Trebalo bi da se tu sad nešto napravi ponovo na toj infrastrukturi, ta armatura postoji još uvek, to su ti odbori po celoj Srbiji, tu ima profesionalaca, trebalo bi sad to da preuzme neko ko nije Šutanovac, ko nije, znate, Balša Božović, ti ljudi koji su pokazali nedorasnim. Kad bi se na tom osnovu, recimo ovo što je uspeo Đilas, kad bi se to presadilo i kad bi se tu objedinili, samo da bude alternativa. Ako nema alternative ovom režimu, oni će ga pustiti da opstane. Ne smeta on njima ništa, on je poslušan. Samo neće otići na rusku stranu, jer to je ono što je Evropi važno. Ali strašno je to što vi imate jednopartijski sistem ponovo i nemate više slobodne izbore. To je strašno i to je ono što zabrinjava, jer pogledajte, bilo koju zemlju u Evropi, u našem okruženju, bližem i širem, uvek imate najmanje dve političke mogućnosti. I ljudi idu na izbore da biraju, tako i u Grčkoj, tako i u Albaniji je tako, tako i u Makedoniji, u Bugarskoj, u Rumuniji, svuda, sem kod nas. I više nemate opoziciju. Imate jednopartijski sistem koji kontroliše medije. To je ono, zato sam ja pesimista u pogledu, bar neposredne budućnosti. Gospodine Jankoviću, krestali ste se od 1968. do 2018. godine, po sobstvenim rečima, od jednog jednopartijskog sistema do drugog jednopartijskog sistema. Tako je ispalo. Poslednje pitanje, nema veze sa politikom, prosto me zanima zato što mi je zvučalo neobično zanimljivo kad sam pročitao vaš odgovor ili kad sam ga čuo. Na direktno pitanje, da li biste između Šekspira i Tolstoja, koga biste odabrali, vi ste poćutali i rekli Čehova. U čemu je tajna tog odgovora i kako to da ste između možda najvećeg pesnika ili bar najpriznatijeg pesnika i dramatičara na jednoj strani Šekspira, čovjek koji je morao pisati od danas do sutra da bi mogao da preživi, na drugoj strani dokonog grofa Tolstoja koji je možda najveći romanopisac u istoriji, odlučili se da ne izaberete ni jednog ni drugog, ni Rusa ni Engleza, ni zapadnjaka ni istočnjaka, nego da odaberete čoveka koji je ceo svoj život pisao kratke priče, eventualno pripovetke i jedan kriminalistički roman. E, on je rekao za sebe da nikad u životu, kaže, nije pisao, sve je pisao, ali nikad nije pisao poeziju, romane i podkaze. To kaže nikad. Ali je inače on jedna sjajna pojava u istoriji književnosti kao čovek, ne samo kao pisac. Ja stvarno sam od uvek imao onako jedan, da kažem, odnos obožavanja prema njegovim pripovetkama, a sa godinama sam naučio da koliko su njegove drame izvanredne, te četiri drame njegove. Ali je, znate to, kad kažete Tolstoj i Šekspir, to su tako neke planine. Planinski masivi. Ovo je čovek i to je divna priča kad Tolstoj, sad su uvedeni prvi telefoni i sad njima instaliraju telefone na Jasnoj Poljani i ovome dole na Jalti i sad Tolstoj, neki lep dan, on telefonira, zove ovoga, još uvek ne znaju kako se i rukuje tim spravama i on kaže, halo, pozdrave se i kaže, šta ima novo, pita Čehov, kaže, zašto zovete? A Lav Nikolajević kaže, tako je lep dan, prosto sam osjetio potrebu da vam kažem koliko ste vi jedan divan čovek i koliko vas volim. Što je lepo. To je pravo. Tako da je Čehov je vrednost humana, humorna, bliska životu,
koliko god je kratko živio i to za mene vrednost koja je iznad drugih. Htio sam da proverim svoju sumnju, a vi ste je odagnali sada, da slučajno razlog što niste hteli da izaberete Tolstoja je u tome što je bio protivnik crkve i režima, što je zapravo nije bio ni na koji način konzervativan niti desničar, što bi otprilike bila politička opredeljenja. Politika nema s tim ništa. Hvala vam puno što ste sa mnom razgovarali. Poštovani gledalci, bila je ovo još jedna govornica televizije Marš.